Dobar dan, poštovani slušalci, slušate novo izdanje emisije Gnev Srbije, posljednje u ovoj sedmici. Ja sam Milan Milenković, vama sam danas do 15 časova uz mog tonskog snimatelja Vekija Grbina. Moj vaš današnji gost, kao što sam najavio, a i pred vama sam se sa njim dogovorio da mi gostuje danas, jeste ekonomista Dragan Radović, moj, usuđen sam, kažem, i dobar prijatelj. I jedan od ljudi, moram kažem, sam veoma inače zadovoljan što mnogi moji gosti jesu vrh onoga što u ovoj zemlji postoji danas. Tako da i Dragan u ovoj sferi, dakle u oblasti ekonomije i naročito ove poreske politike i svega toga, sigurno broj jedan u ovoj državi. Neće biti nikad član fiskalnog savjeta, neće nikad biti član vlade, ali to ne znači u Srbiji ništa, to je možda čak i onako dobro za biografiju da ne budeš tu gde jesi. Dragan, je dobro mi došao. Bolje vas našao. Ajde da počnemo od ovog pustog lotova, pošto je to još vruće. Od jutra svi prošli poligraf, sve super, niko ništa, nije guro prste u pekmez i sve te stvari. Međutim, to je ono, jel više verujete meni ili svojim očima? To je? Da, baš tako. Pa šta reći o lotu? Ajde da se sjetimo pre par godina kada je bio bingo igra na sreću, čini se preko Pink televizije. I tada se nedeljno izvlačili automobili, pa stanovi, pa je bilo prijavljivanje najmanjeg broja i jedinstvenog broja. I šta se tada desilo? Kada je sve to završeno, onda se otkrio lanac prevaranaca. Tu je upleteno bilo desetak ljudi i svi su pohapšeni. Međutim, nikad ti stanovi nisu vraćeni. Da li su vraćeni? Automobili, šta se dešava sa tim? Znači, evo i sad, možemo da kažemo jeste prevara, nije prevara. Juče je Kurir objavio članak, kaže, ukradeno čak 50 miliona evra na loto prevarama. Od 2005. Da, od 2005. tačno. I kaže, za 69 sedmica nikada nisu objavljeni imena dobitnika. Dobro, kaže ti ona voditeljka majki Mile u Paraćinu. Evo sad, znači, vrlo jednostavno, istraga, tužilaštvo, može da otkrije, evo, ovaj primjer od 2005-69. Znači, postoji trag novca. Kome je novac, znači fizički novac, neko mora da bude uplaćen. Znači, jednostavno, tužilaštvo treba da proveri ovih 69 dobitnika. Novac je legao. Da vidimo gde je novac, vašu imovinsku kartu danas. Znači, ovo je procedura koja, ako radi par istražitelja, završi se za 7 dana. Znači, za 7 dana tačno znamo ko su kriminalci. Neko plasira, to je i ranije bilo, plasira se laž da ovaj novac, i odnosno ako je nestao, da je popunjavao penzione fondove. Pa to je laž. Ko će da rizikuje prevaru da bi u tamo neki penzioni fond, da bi prebogati penzioneri dobijali novac, je li tako? Znači, to je klasična laž, zamena teza, da se o ovome ništa ne priča. Znači, sada je tužilaštvo na potezu. Simptomatična je izjava odmah iste večeri čuveni Vladimir Đukanović, obzirom da je on bio u upravnom odboru... Predsednik Skupštine. Predsednik, da. I on je možda i otkrio malo da je pre toga ona njegova prethodna, on je bila direktor Lota, da je radila neke iza kulisne radnje. I on se odmah oglasio i odmah je napao softver. Šta znači? Napao je softver za hrvatski Nirvana, pa šta softver? Da li softver uzima taj novac? Znači, potpuno prazna priča. Ne znam zašto je to njemu trebalo, mislim, znamo da je on prekardašio sa svojim načinom komentarisanja, iznošenja nekih argumenata. Ali kad se priča o softveru, u stvari ovde je opet jedna mala zamena teza. Pre godinu i po dana, velika se borba vodila oko tržišta lutrije klađenja u Srbiji. Pošto se bavim i istražujem sivu ekonomiju, Udruženje priređivača igara na sreću, skraćeno UPIS, je radilo istraživanje i oni su zaključili da su u kladionicama i kockarnicama, znači nevezano od lota, da su godišnje utaje 55 miliona evra. Ako se doda i internet, 55 do 70 miliona evra, ako se doda i internet klađenje, da su samo utaje poreza do 100 miliona evra na godišnjem nivou. Jedan vrlo lep podatak. Hrvati su se malo bolje izborili sa tim kriminalom. Hrvatska ima skoro upola manje stanovnika od nas, a petostruko više uplata. I sad to kad malo isprebijamo, to nije desetostruko, ali otprilike
osmostruko je veća utaja poreza na kladionicama kod nas. Što može, što je moglo da se zaključi da je svega 15 do 17% igara na sreću u Srbiji legalno. Ostalo je sve nelegalno. Ako kažemo da je samo utaja poreza 100 miliona, a gde je dobit iz poslovanja, znači on je, ukupna dobit je višestruko veća. I nije čudo što su neke zapadne firme htele da uđu na naše tržište. I oni su pokušali, prvo su hteli da proguraju softver. Pre 2-3 godine kontrola klađenja i igara na sreću prešli u poresku upravu. Umesto da poreska uprava pojača kontrolu, to je prilike bilo vreme kada je došao najveći ekspert na ovim balkanskim prostorima, srpski Slovenac Ivan Simić. Simić. Da. Osam puta najbolji stručnjak za poresku politiku u Sloveniji, pa on došao i kod nas. E, od tog momenta je u stvari kod nas sve krenulo nizbrdo. I on je i proglašen u poslednjih 10 godina za najgoreg direktora, imao je najgoru u naplatu u poreskoj upravi Srbije. E, za to vreme su se mnoge stvari dešavale. I šta se desilo? Znači, neko je pokušao, jer softver je u stvari taj glavni, ko kontroliše softver, ali ne kao ovo što kontrolišu Hrvati, jer to je jedan običan softver samo u lutriji, nego generalno softver koji bi kontrolisao sve kladionice, sve kockarnice. Za taj softver Poreska uprava Srbije afera je objavila članak pre godine malo više vremena. Ako znamo, afera može da se kaže da je neslužbeno glasilo Srpske napredne stranke, jer tu i Đukanović ima kolumnu i Marijan Rističević koji je u koaliciji sa njima, zatim sam Katić, glavni urednik, i drugi novinari su pristalice SNS-a. Oni su pisali opširno o toj prevari i u Poreskoj upravi su izdvojili za taj softver 2 miliona 100.000 evra i taj posao je trebao da dobije Comtrade. Sa druge strane, čuli smo da se ovih dana proziva Vojno-tehnički institut. E, taj Vojno-tehnički institut i te kako ima kadrova da napravi taj softver, i oni su to mogli da uradi između, za iznos od 200 do 300 hiljada evra. Kada je to sve provaljeno, da neće proći ta prevara da se da skoro desetostruko ili sedmostruko više, onda je taj novac prebačen Vojno-tehničkom institutu, što bi rekli za džab džabe. U Vojno-tehničkom institutu nisu hteli da učestvuju u tome, pa su taj novac vratili. Zašto nam uplaćujete kada ama baš ništa ne radimo po tom pitanju, nismo ni dobili taj posao? Zašto je sad bitna tu Poreska uprava? U Poreskoj upravi na čelu IT sektora je bio Dulić. Zatim tu se pojavljuje nekoliko njih, ne znam, Stojanović, Stanković. To su sve kadrovi Mlađana Dinkića. I posle pisanja afere o ovome, oni su svi smenjeni. Znači, to je bilo pre godinu i po dana. Može se reći da su, na neki način, kad su Dinkići, onda su oni i kadrovi Milice Bisić, koja je bila siva eminencija Poreske uprave, kako je izjavio prethodni zamjenik direktora iz BIA, inače Marko Marinković. Zašto su oni sad bitni? Marko Marinković je pre par meseci smenjen, pre 3 meseca. On je jedini koji je nešto pokrenuo u Poreskoj upravi u naplati poreza i borbi protiv, slobodno možemo da kažemo, organizovanog kriminala. On nije shvatio šta je igra u stvari. Da. On je igrom slučaja, dan pre njegovog smenjivanja, je bila tribina u Uniji poslodavaca. Bio sam i ja prisutan, pošto sam imao više razgovora sa Markom Marinkovićem, čak mogu da kažem da je on po mom programu radio neke kontrole. Znači, on je tog dana stvarno imao hvalospeve i za Poresku upravu, jer su najzad nešto počeli da rade. Pokrenuli su se da bi dan kasnije on bio smenjen. Na njegovo mesto je došla njegova koleginica iz BIA, Dragana Marković. I šta se sad dešava? Sad da kažem zašto je i on smenjen. Rečeno je, MMF-u se ne sviđa čovek na neki način koji nije za saradnje, jer on je
da kažem, prvi objavio da Milica Bisić sa nekim kadrovima, Ćorsovićem, koji je bio državni sekretar, upravo i taj Ćorsović je i ovdje u ovoj ekipi oko ovih softvera i igara na sreću. Pa bilo je tu još nekih, znači, zato što su radili iza kulisne radnje, ali ovaj ih je sprečio, on je kooperativan, a Milica Bisić sprovodi neke druge programe u Srbiji u ime MMF-a, zato on nije dobar kadar da bude na čelu poreske uprave. Znači, MMF otvor, samo što nije rekao, postavljamo kadrove koji rade za nas, a ne za vas. I što je najgore, sada se ponovo ti isti kadrovi vraćaju, ali sa novim zadatkom, uveliko rade reformu poreske uprave Srbije. Znači, baš svi ovi kadrovi koji su identifikovani u aferi oko softvera kladionice, koji su hteli sedmostruko veću cenu da proteraju od 2.100.000 da dodele kontridu, smenjeni su, oni se sada vraćaju i oni rade reformu poreske uprave Srbije. Ti isti kadrovi su bili u doba Ivana Simića, čak Ivan Simić kad je podneo ostavku ili je smenjen zadnjeg dana decembra 2013. godine, posle njega je došla Ljiljana Kovačević, ona je inače kadar normalno Dinkićev, ali je malo duže radila u poreskoj upravi 10 godina i ona je bila na čelu za velike poreske obveznike, na čelu tog sektora i ona kako je došla na čelu poreske uprave, takođe, ama baš ništa nije uradila i ona je jedna od vodećih u ovoj reformi poreske uprave. Znači, svi oni koji imaju najgore rezultate 2013. godine, danas su na čelu tima za reformu poreske uprave. Inače, pošto sam ja, nisam ja postao vidovnjak, nego meni naslednici Tarabića javljaju šta će biti. Još pre 4 godine, kada sam počeo igrom slučaja, juče je bilo punih 4 godine kada sam počeo da dokazujem da je siva ekonomija najveći resurs u Srbiji za izlaz iz ekonomske krize, da je poreska uprava najveći krivac za katastrofalno stanje, da nijedna reforma poreskih propisa bez reforme poreske uprave ne može da prođe, osuđene na propast. Izgleda je posle par godina došlo vreme da neko bar čuje i da priča da radi to što sam izgovorio pre punih 4 godine. Ne samo da sam izgovorio, u toku i ovde smo više puta pričali, pisao kompletan program kako Srbija za samo godinu dana može da se izbori protiv ovog velikog hoštapleraja, slobodno mogu da kažem, kriminalizovane birokratije koja jednostavno ne dozvoljava, ne želi da običnom svetu bude bolje, koja na sve načine radi za lični, za sebe i za, nažalost, strance. Jer... Znaš da se ja pitan, Dragane, sad ovako slušam što ovo pričaš, i ti, i moj prijatelj Josip Bogić, ti ga znaš, i mnogi drugi ljudi ovde, proročki predstavljaju stvari iz prostog razloga što kad čovjek vlada nekom materijom, kad nešto zna, on onda može da baci pogled u budućnost. I ja vrlo često čujem i potvrđujem da je to tako kao što vi kažete. Bog isto kaže, rekao sam pre 2 godine, ti isto. Ljudi vide. Međutim, neko definitivno hoće da bude baš ovako. Džabe, mi sad ispravljamo krivu Drinu kad neko hoće da Drina bude baš kriva. Nema veze, znaš. I sad se sve to deša. I pitan se, jeste bio na nekim velikim medijima, na nacionalnoj frekvenciji negdje? 2 puta na RTS-u, jednom Profil i Profit, ali uopšteno pre 2 godine o sivoj ekonomiji priča. Zatim, posle sam bio na radiju izuzetno slušane emisije U središtu pažnje, gde je opet bilo uopšteno o sivoj ekonomiji, gde sam iznosio ove podatke. Zatim, Politika je 2 puta objavila moje autorske tekstove. Znači, tačno pre 3 godine, u maju 2012. gde sam još tada napisao, znači, ne povećanje PDV-a, to je bilo vreme kada se pojavila Milica Bisić sa njenim uništiteljskim predlozima za ekonomiju Srbije. Znači, šta da sam obrazložio, zašto ne povećanje, već bolja naplata i 2 osnovna izvora PDV,
koliko je utaje PDV-a. Znači, za razliku od mnogih koji kažu rekli smo, a nema ko da čuje, ja napišem, objavim i dostavim bar 50 mailova sa tim što sam napisao. Tako da imam, recimo, silne mailove. Evo, kad smo pomenuli, evo još jednu vidovitost, kad smo pomenuli ovu sivu ekonomiju, evo, prošle nedelje je bio skup kod Zorane Mihajlovića. A i u tvojoj emisiji pre dva mjeseca smo pomenuli kako je baš o kriminalu o autobuskom saobraćaju, pa ja mislim da ti znaš više od svih njih koliko smo ja i ti ovdje pričali o toj temi. Da. I poslije te konferencije Tanjug je prenio tekst i normalno svi mediji da na inicijativu Zorane Mihajlović kreće suzbijanje sive ekonomije u autobuskom prevozu putnika i transportu. Tog dana svi izneti podaci su na bazi analize koju smo radili skoro pre pune dve godine. Tri grupe... Pa ima godinu da si ti bio kod mene prvi put. Da. Da smo tačno, to pričali, znači to nije tačno, taza priča. Tačno, tačno. Znači, to je nastalo pre dve godine kod Ivana Simića. Znači, ta analiza je urađena u septembru. Na čelu jedne ekipe je bio Milorad Mika Ilić. Ja sam predstavljao ekonomsku i treću, Goran Aleksić iz udruženja Srbija Transport, to je udruženje svih naših velikih prevoznika. E, upravo Goran Aleksić je bio na ovoj konferenciji i on je mnogo doprinuo pozitivno da se taj problem iznese bar posle dve godine. Mada je i on. On je bio kod svih ministara privrede, pre dve godine, svim pomoćnicima ministra financija pre dve godine. Znači, ja sam poslao bar 50 mailova. On je imao više sastanaka i sada, posle dve godine, odjednom Zorana Mihajlović inicijativu i sve te podatke koje smo mi objavili, čak tada je ekskluzivni Informer objavio, pošto imamo kompletnu analizu, objavio taj tekst, to je bilo u oktobru recimo 2013. i sada to kreće kao da niko ništa nije znao. I nikad se ne pozovu na onoga ko je izvor. Recimo, ali zašto pa? Gde ste bili? Zorana Mihajlović, gde si bila pre dve godine? Pardon, pre dve godine bila u Ministarstvu energetike. Pa tamo smo slali mailove za krađu struje. Pa što se tad nije oglasila, osim što se oglasila, što je rekla, doveli smo srpskog Eliota Nesa, Ljubu Milanovića, da otkrije kriminal, pa nikad ništa nije otkriveno. Zatim o silnim krađama struje i onaj čuveni snimak kad ona govori, pa koliko to kaže da je u Srbiji najjeftinija struja, o tome ćemo da diskutujemo, to je bila predizborna priča 2012. Znači, ona ništa apsolutno nije reagovala na ona pisma o energetici, ali zato ministar Antić, on je bio tad na čelu ovog resora za saobraćaj. Znači, on imao, dobio sve mailove. Čak Goran Aleksić je lično bio kod njega kad iznao sve, ako je ovo tačno, ja idem na put, kad se vratim, stavljamo na dnevni red. Nikad, nikad nije stavio. E sad, Goran Aleksić je izuzetno zaslužan što će nešto se pokrene. Nažalost, priča će se preokrenuti na nešto drugo. Smanjit će se stopa PDV-a sa 20 na 10. Kako bi se omogućilo građanima, recimo, mnogi tako rade za male plate, zatim imaju školu i đake, studente, da cena bude niža. Nažalost, siguran sam, mogu sada da potpišem da će svi prevoznici tih 10% uzeti za sebe. I ovdje je bačen akcenat na divlji prevoz, kombi prevoz, recimo, to je ovdje intenzivan Pančevo, Beograd, recimo, a ima i po Srbiji onaj kombi prevoz, to je stvarno nelojalna konkurencija. Međutim, u odnosu na UTE koje smo prezentirali i ovdje, koje su novine, znači, najveća siva ekonomija u toj oblasti su ovi legalni prevoznici koji rade nelegalno. Pričali smo i onda, evo sad taj primjer da pomenem, čuveni prevoznik iz Novog Sada koji je imao 10 linija u Beogradu, najmanje 24 vozača, a on je imao samo jednog radnika. On je prijavio prihod 18 miliona, a mora da ima 220 miliona i to gorivo niko ne primeti. Da, gorivo, gorivo je imao, nije ga prikazao, inače, znači, kompletan prihod, sve je bilo gore, još je gubitak da bi povratni PDV. U toj branši autobuski saobraćaj, znači, opet ništa neće da se promeni, zato što je inspekcija saobraćena, to je jedno od najkorumpiranijih, a čisti su kao suza, jer oni se nigde ne pojavljuju, osim, nećemo da ti pogledamo to, daj novac, pa jedan prevoznik posredno smo saznali, je rekao, ljudi, kada smo to čačkali, ne čačkajte više, lakše mi da dam 8000 evra jednom inspektoru godišnje i ja sam miran. To treba prečešati. Afera isto pisala o tim inspektorima i
tada je bio na čelu neki Nikitović i afera je objavila tekst sa Nikitovićem, čak i snima kako mu jedan vlasnik autobusa iz Vrnjačke Banje prilazi džipu, slikaju ga, daju mu neku kovertu i tako dalje. Međutim, opet se to sve zataškalo. Nije legalno primarno. Jer toliko je ljudi upleteno u kriminal, da ovde sad svakog čuva, nažalost, vrana vrani, oko ne izlazi. Da se vratimo još samo malo na ove kladionice i na te andramolje, ja ne znam kako kladionice, ali ova lutrija državna, ona je tako, ja sam juče računao 52, ti mi kažeš 53%, zapravo novca uopšte ne ide dobitnicima, ide 40%, pa pored, sve u svemu, ajde, da uzmemo da je to. Ovo drugo se raspoređuje na dobitnik. I sad ostaje, ja sam juče nešto špekulisao u emisiji, pa da čujem i tvoje mišljenje. Ko mora bude umešan u to? Voditeljka ne mora. Ona jednostavno može bude tu i sama, da nema pojma šta se dešava. Ali mora da bude umešan onaj ko je nabavio softver i bubanj. Dakle, taj je znao šta nabavlja. Dalje, mora bude umešana komisija. Ne može komisija da... Tu je čovjek iz Ministarstva financija, sedi u komisiji. Nije to samo neki građani ovako koji oni mogu da rade. Treće, mora da bude umešan i onaj ko krije trag novca posle, ko taj novac. To nije jedan ili dva čoveka. To mora bude ekipa i trag mora da vodi visoko, jer ta ekipa ne može da radi na svoju ruku. Ona mora da dobije signal od ozgoda, a koliko od ozgoda, to ne znam. Ali od ozgoda sigurno. To je, što bi rekli, visokotehnološki kriminal koji očigledno svaka vlast pokriva. Znači, po tome vidimo koliko je to novca, koliko je to bitan novac za nekoga, kad prethodna vlast je smenjena, došla je nova, niko ne radi da otkrije to. Juče sam isto slušao u tvojoj emisiji kad se javio ovaj jedan slušalac, pa kaže ono na elektrisane kuglice, tako, onda recimo da su lakše kuglice. Znači, taj koji isporučuje, on isporučuje bubanj, on možda i ne mora da zna, jer to je neki sitan dunđar koji u garaži proizvodi to. Dalje, kuglice ko pravi, također ne mora da zna, jer pravi 20 vrsta kuglica, ne znam, težina 3 grama, 3,6, 2,5, znači ne mora da zna. Ako je ona varijanta sa elektricitetom, taj ko, u stvari, ko mora da bude uplet? Iz komisije ne mora. Znači, tu su mozgovi, softveraš, koji treba da otkrije kombinaciju koja treba da se izvuče. Verovatno taj jedan isti ima pristup kuglicama i bira te kuglice lakše ili da se naelektrišuje, ili tako. Onaj ko plaća ne mora da zna, jer on dobije žiro račun, tekući račun građanina, i jedan isti sigurno traži potencijalno na čiji će račun to da se uplati. Znači, tu je otprilike, može ekipa od samo tri izvršioca i nalaze nekog ko će da primi uplatu. Uplatu može da primi samo proveren čovek koji je ili u vrhu, pardon, ne mora u vrhu, ali ili jak policajac ili jak poreznik, znači neko iz državnog vrha, vlasti se menjaju, oni ostaju. Znači to su pravi, stalno pozicionirani, pravi službenici, jer njihove usluge trebaju svima. Znači, To je jedna ekipa gde malo ljudi, sad, kako ko posle deli novac? Znači, kad dođe nova vlast, ta ista ekipa mora da predstavi nove vlasti, mi radimo to i to. To vama treba. I nastavljamo dalje, kao da ništa nije bilo. Mali broj, ali kažem, znači, ovo je jedini trak da se provere svih 69 dobitnika, stop, dajte imovinsku kartu. Ako nemate ništa, stop, gde je novac? Ja pretpostavljam da za jedan dan možda istražiš da li je to uopšte uplaćivano i kome. Za jedan dan može sve da se istraži, jer kao što se u poslednje vreme mnogo popularno da se pojavi zaštićeni svedok. E sad, ako danas tužilaštvo kaže, tražimo zaštićenog svedoka, svi koji su u lancu, svi će da požure, ko prvi stigne, misliće da je on zaštićeni svedok, i onda će svi da otkucaju sve druge, i to se završa, znači da ne kažemo se istraga završa za 24 sata. Jer, svi misle, radimo kriminal, ali kad si oči u oči, ja nisam imao prilike, ali sam slušao od kriminalaca ili tih utajivača, ali kad si oči u oči sa policijom, sve je sasvim drugačije. Znači, ima izreka, pevaš ko lepa brena.
Znači, samo neka tužilaštvo kaže, imamo zaštićenog svedoka, odmah će svi da se pojave. To je isto recept, jedno će to doći do izražaja. Kada bude smena vlasti, u svakom ministarstvu, evo sad se dele otkazi, zašto bi se delili otkazi, opet će to biti stranačka pripadnost. Ja sam dao predlog još pre 3 godine, svako ko je, znaš i sam, ko je utajio bilo kakav porez, a na platnom spisku je države, mora trenutno dobije otkaz. Vrlo se lako otkrije, pa smo rekli, neko ima neki lokal izdaje, imaš pravo, plati porez, izdaj. Ne platiš porez na zakup. Ili radiš nešto honorarno, takođe nisi platio porez na to honorarno. Lekari, hirurzi, stomatolozi, protetičari, svi rade privatno. Na fakultetima. Mislio sam ovo na fakultetu, u državnoj su službi, a rade dodatno privatno. Znači, jedna operacija košta 2000 evra. Ili, ne znam, nebitno koji su to radovi. Znači, ako ne platiš porez na to, uhvaćaš si, ma možeš da budeš 100 puta na čelu katedre na medicinskom fakultetu ili stomatološkom, ma dobit ćeš otkaz. Ili, operacije krajnika su u privatnim ordinacijama po 700 evra. Znači, svi iz državnih šalju pacijente u privatne, zato što ih tamo sače. Ma trenutno dobijaš otkaz, pa idi. I tako ćemo da se rasteretimo tih utajivača. Sa druge strane, ovi koji ostaju u državnim službama i te kako su nam potrebni, primanja se povećavaju. I tako se lako rasteretimo. E sad, ako kažete, delimo otkaze, ajde prvo da vidimo ko je u kriminalu. Svako neka napiše koga zna, pa svako nađemo će neki, da napiše. Nađemo znači, neki kriterijum. Da, da. Ma sve se zna. Ma idemo prvo kriminalca napolje. Jer nisi najveći stručnjak ako si kriminalac, radiš za sebe, a ne za državu. Znači, vrlo jednostavan metod, pa doći, to mora da dođe na dnevni red. E, sada smo već prešli na drugu tačku koju sam ja hteo da pomenem, a to je poreklo imovine. Zakon o poreklu imovine. Ovo je već treći, četvrti put da neko priča o tom zakonu. Poslednji je bio 2008. godine, kada su negde do 1. jula, 1. augusta, svi koji imaju imovinu preko 350.000 evra morali da prijave tu imovinu i da na neki način... A sad vidim, moram te pitati nešto sad, kad si počeo odmah da raščistim na tu situaciju. Ko je postavio cifru na 350.000? To je proizvodna cifra, 350.000. To je onda postavljeno jer su po sistemu ko radi 20-30 godina, pa recimo, ja sam sam svoju kuću zidao. I sad, ako gledam prost materijal, materijal je, ne znam, 20.000 maraka bio, ali sad ta kuća ulepšana vredi 120.000 maraka. Pa da se ne bi išlo baš tako negde u neka sitna crevca, neko, znači, je, tako, rečeno je da, 350.000, jer to je za taj neki radni vek. To je 10.000 po godini staža, da. To svi zaradimo, to da, nije problem. Pa, da. Mi na vazu živimo. Ali reci, ajde, neka bude da je to. Nek se krene od toga. I recimo to što je urađeno prvog, taj zakon 2008. Znam, neki su pozivani, imam prijatelje komitente koji su privatnici 30 godina, pa su pozvani i argumentovali su, međutim, to stalo se sa tim. I sada je ponovo ta priča. Ti si lepo rekao pre par dana, to je čisto populistička priča, da od toga neće biti ništa. Međutim, sada i već ima, spekuliše se šta će, ko će biti kontrolista. Pa čekajte, taj zakon postoji od 2008. A zašto bi ošte mi novi zakon, koje će kategorije, pa kako može... Zato što to lepo izgleda u novinar. A šta znači to, koje kategorije? Znači, Milan je novinar, daj novinare da razbijemo, oni su prebogati, jel tako? Ja sam sitan bankar, nemojte mene, jel tako? Tako. Znači, ima tu čitav niz stvari, znači, imovina postoji ili ne postoji. Ja sam to, često imam klince, učenike iz ovih ekonomskih škola, pa kažem, postoji aktiva i pasiva. E, problem kod naših kriminalaca, političara, što svi imaju aktivu, ogromnu vrednost, a izvor, pasivu, ne postoji. Ne postoji uopšte. Da. Disproporcija. I to se, opet, i kod tebe smo i prošle godine pričali o tom poreklu imovine, kada je čuveni ekspert, moram opet da ga prozovem, Ivan Simić. Ali, šta kaže Ivan Simić, to je isto i Milica Bisić. Jer ona je pričala o unakrsnoj kontroli, kako je to mukotrpan period, posao, i da tu u Sloveniji čak to 6 godina traje, još nije završeno. Slovenija je jedna ogromna država. A u Srbiji,
Pa to bi trajalo verovatno... 30 godina. Da, 30 godina. Znači, to su dva najveća eksperta, tako ih predstavljaju politika, Blic, Novosti, svi ostali država. Znači, oni kažu to mukotrpano. Ja sam kod tebe rekao, to je izuzetno kratak period, pošto u svakom gradu ima jedan, dvojica, trojica, znači jedan, i to ne treba obučen. Ima samo svako 350.000, pa moraju svakog da trkelje. Znači, pogledaj imovinsku kartu, pogotovo sad ovaj porez na imovinu, pričali smo da je on prevaranski, opet isti akteri, donet. E, ajde da uzmemo osnovice koje su ti prevaranti objavili za imovinu. Pa onda ispada ta imovina tih tajkuna dvostruko vrednija nego što jeste. Dajde da uzmemo, jer to je sad važeća osnovica, grad se drži. Da, da, znači, da, stop, da. Siniša Mali, vi ste objavili osnovicu u Beogradu. E, te osnovice uzimamo. Sad, dalje to nekom šupa ili ovo, nažalost, ali istražujemo. Znači, grad Beograd, poreska uprava, lokalni samouprava, ima sve nekretnine vrednosti u svojoj bazi. Znači, jedan poreski inspektor će odmah pogledati na tvoje ime, ne znam, tri objekta vrede po poreskoj osnovici milion evra. Stop, daj izvor. Pa ti onda dokaži da su osnovice, ne znam, nisu baš puta da, dva, da. Ali, znači, aha, imaš samo 500.000 evra, daj izvor prihoda. Sad se premijer setio da kaže kako neko može sa primanjem od 70.000, jel tako, da ima 40 kuće i stanova. Pa znači, vrlo se to, sve se to jednostavno proveri. I to sam se pitao, ovo što pričaš, i pomenuo sam već par puta kroz program, jer to mi je Bogi pričao. Ja nisam ekspert za te stvari, ja znaš da je Bogi bio najviše tvoje branše, ono što kaže radi u policiji. Kaže, poreska uprava je uvek imala mogućnost da te pitao da ti pare. Zakon nije čak ni potreban, oni svako mogu pozovati da pitao da ti, i čak ne mora poreska uprava da dokazuje da ti imaš višak, nego ti moraš da dokažeš odakle ti višak. Što kaže, mnogo jednostavnije nego sad ti preko suda, zezanja, ono, pa traje pet godina. Koliko treba, ajde, pozoveš ti mene iz poreske uprave, kaže, Milane, imaš imovinu pola miliona, objasni odakle. Koji rok mi daš da ja objasnim? Daju se rok, znači, ovde ne mora bude zakucan rok. Poreska uprava, ako ti dođe u kontrolu, pa ti napiše zapisnik, da ti samo 4 dana, 5 dana. Na kraju krajeva dovoljno 5 dana. Ali poreska uprava ima svaki ugovor, ako si kupio nekretninu, preveo si je, znači poreska ima registar, znači postoji sve. Osnov vlasništva. A sa druge strane i lična primanja, pa postoji, možda nisu imali po radnicima, sad imaju, zato što je ovaj novi softver oko plata, objedinjena naplata, sad imaju tačno i sva primanja, a imaš M4 obrazac, znači zna se u penzijsko koliki ti je prijavljen osnov. Znači za tren oka, nebitno da li je to 6 dana ili 36, ali dovoljno samo da uputi svima pismo. Po našoj evidenciji, vaša primanja nisu u srazmeri ili su višestruko niže od vaše imovine. Molim, dođite. Pa dovoljno je. E, a reci mi sad ovu situaciju, čisto zbog slušalaca. Ja znam, ali autoritativnije ćeš to objasniti nego ja. Pozovu me i kažem, imaš pola miliona vrednosti, ja nemaš prihode, nemaš ništa. Ja kažem, našao sam pare u kontejneru ili postao mi uvijek iz Amerike. Doneo mi keš iz Amerike. Ne može. E, to... Ne može. Mora trajati, postoji od ne toga. Može, tačno. Mora da postoji svaki... To sam malo pre zato i rekao, svaki ugovor postoji. Ja sam dobio, ti si dobio od roditelja plac, kuću. Znači, to je prvi naslednji red gde, recimo, ne plaćaš ni onaj porez na prenos. I to nasljedstvo ne ulazi u tu imovinu, recimo. E sada, kad je bilo pre 2008. godine, poznavao sam neke prebogate koji nemaju dana radnog staža. I oni su dolazili kod ovih drugih koji imaju legalne izvore prihoda i tražili su da napišeš potvrdu, kao to, pozajmio sam ti. Ja sam upozoravao sve te moje prijatelje, ne radite to, uletećete u problem zato što hoćete da spasite tamo nekog, nažalost, kriminalca, koji je utajio porez. Nemojte to, znači ja sam sve savjetovao. A takvi sa imovinom, pa mi smo pričali o sivoj ekonomiji u stambenoj izgradnji, u građevinarstvu, gde na Zlatiboru ili po celoj Srbiji neko zida zgradu od 30 apartmana, a verovatno isto nema dana radnog staža, nema dinara izvora prihoda. Pa to se vidi odmah. Znači, napraviti akciju
na, u svakom gradu na jedan takav, ne objekat, da kažem, na jednog vlasnika. Ma za tren oka će se pojaviti svi. A ovo kad je bilo sa estradom skoro, da kažemo estrada, po nekim procenama 89 do 90 miliona evra u taj porez, a recimo sva ušteda na smanjenju plata prosvetnih radnika. Pazi, prosvetni radnici rade sad trenutno za 39 do 42 hiljade dinara. I ušteda na njima je 60 miliona evra, a estrada jedna u taji. I pre par meseci, ono je bilo smejurija koliko su omalovažili, ponizili jednu poresku upravu. Nemoguće da u toj poreskoj upravi nema, da moguće da svaki onaj i pošten poreznik inspektor zažmuri i kaže ovi nas razviše polupismena estrada. Pa kako se neko kod njih ne pobuni? Ja od pre 4 godine kad pišem o poreskoj upravi, rekao sam, znači oni su najveći krivci, ali jedini imaju kadar i najnekorumpiraniji. Nažalost, mnogo toga se promenilo. Taj stručni kadar je već 50 i nešto, 55, 60 godina. Kažu, penziju. Da, nije tu se uklopio, da. Drugo, svi oni imaju neke dodatne sitnice. Neko im tamo da povoljnije polutku svinje. Imaju neke šeme, za nekog tamo proizvođača neku robu sitno plasiraju da bi imali koristi. Znači, svi su zastali, učutali. Drugo, referenti u poreskoj upravi, pa to je katastrofa, oni su se ponašali kao policajac kad te zaustavi na ulici, neko je njemu objasnio, ti si vlast. Pa on misli da je predsjednik, pa te pita, a odakle ideš? A gde ćeš? A jesi bio na ručku? A šta si? E tako i ovi poreski, znači oni ne kapiraju kad naprave grešku. Na hiljade privrednika su izbacili reprograma, znači jedina prava mera nova vlada 2012. godine, Milica Bisić i ovi što ih napadamo, znači jedina prava mera je bio reprogram. Nažalost, sad posle, ja sam u reprogramu samo zato nisam plaćao nešto sitno da bih znao, da bih vidio šta se sve dešava. I na kraju kad sam ispoštovao 27 rata sam uplatio na vreme, odem, vraćena mi je sva kamata da dugujem, izbačen sam iz reprograma. Pa to su takvu prevaru poreznici uradili. I to je uvek nalog iz centrale. Evo, i to ću da objasnim. To je prosto neverovatno. Znači, svi smo krenuli da plaćamo. Zamisli ti, Milene, neko ko nije plaćao uopšte, sad je odjednom počeo da plaća redovno mesečno. Znači, budžet je počeo da se oporavlja. I, malo pre sam pomenuo naslednicu Ivana Simića, Ljiljanu Kovačević, koja je 1. januara prošle 2014. godine objavljeni su novi uplatni računi za poreze, za sve nas. I kad treba da platiš prvu ratu, kažu stop, nastavite na stare, nemojte na nove. I neverovatno, poreska uprava zaduženje ti stavlja na nove račune, a uplate ti idu na stare. I posle 5, 6, 7, 8 meseci se neko dosetio pa kaže, e sad idete na nove. I to je takva papazjanija. Ja lično išao sam na stare. Ispoštovao sam to i sad na kraju godine ja sam izbačen, jer na novim računima imam dug. Čim imaš dug po jednom računu, tebi automatski izbacuju iz PDV-a. Da zlo bude veće, ima oni koji su ispoštovali pa su plaćali na prave račune. PIB broj, jedinstven poreski broj, uveden pre 13 godina. I kad uplatiš na PIB, to su tvoje uplate registrovane. I ti plaćaš na ispravan račun, na ispravan PIB. E sad ima nešto što možeš na PIB, nešto na svoj matični broj. I uvijek je bilo, iako gde god da uplatiš, ide na pravo mesto. Krajem prošle godine, 15. novembra, opet je neko napisao da ono što je na matičnom broju mora bude na matičnom, ono što je na PIB-u mora na PIB-u. I sad ja koji celo života plaćam na PIB, odjednom kaže, nemaš uplate, pogrešne su ti, izbačen si. Pa ti da zahtev da pogrešne uplate preknjižiš sa jednog računa na drugi. Šta da napišem? Sa ispravnog na ispravni. Znači, oni su napravili katastrofu, niko se nije pobunio. Znači, ova poreska uprava je zrela da komplet, ne samo, pre sam govorio, samo pet rukovodioca. Sad, znači, kao što je nekad, nažalost, bilo u doba Tita, kad je Lekar Ranković smenjen i policajci koji su imali 28 godina su penzionisani, neki su i dan dana živi. Znači, ispada da kompletno da može, normalno da ne može. Znači, svi u penziju, ma nećete više da upropašćujete ove privrednike. Znači, ej, neko je najzad ušao u legalne tokove. Poizbacivali su sve i šta se dešava. U poreskoj upravi i ovi podaci koji se objavljuju,
Vrlo je diskutabilno. Kad kažu prihod, da li to znači naplaćen prihod ili obračunat je? Jer po ovom što ja sad pričam, znači ima preko 100.000 zaduženja na jednom računu, uplate na drugom. Na tom ti raste kamata, čak i nije kamata na kamatu kao što je ranije bilo. I oni gomilaju prihode. Pa to je stara prevara iz doba Slobe Miloševića. Ja sam već pričao jednom o toj, kad kažu privrednici i građani duguju 7 milijardi evra. Pa to je takva prevara. A onda kažu 2/3 nenaplativo. Pa šta vodiš? Vodiš dug Beobanci da ti duguje 200 miliona evra izvornih i to je sa kamatama. Pogotovo kad je bilo kamata na kamatu, to sam kod tebe obišao, za 3 godine ode puta 5, za 5 godina ode 15 puta dug. I ti ga knjižiš. I ti ga knjižiš. Dalje, advokati, od pre isto 10 godina, kad, ne znam, cela dobit je bila poreska osnovica za doprinose penzijske i njima je nerealno previše zaračunato. I sad ima, u prvi 100 ima, ne znam, 20-30 advokata. To nikad neće biti naplaćeno. Stop, pa raščistite jednom ljudi šta više radite. Postoji mogućnost, znači, opisa uopšte za trebokosti. Oni su se tako osilili, tako se ponašaju birokratski, ali nemaju koristi od toga, nego bukvalno ono da komši crknite svi privrednici, mi smo ovde bogovi. Znači, neverovatna psiha im se toliko iskvarila obola. Znači, ovde mora teška generalka u poreskoj upravi Srbije da se uradi, da bi krenulo na bolje. I sad samo još oko ovog poreza na imovinu, ovi eksperti sad svi kažu, evo, obučavamo 300 inspektora koji će ići na teren da otkriju ove utajivače imovine. Pre par godina je prijavljeno čak samo 3600 tih koji imaju preko 350.000 evra. Sumnja se da ih ima puta dva. Da pošelješ 300 inspektora, da tamo tih nekih 3000, to je faktički 10 po, pa taj, ali zašto bi slao, daj ti meni 300 inspektora, znači uzduš i popreko ima Srbiju da ispreskačemo sve te velike utajivače da otkrijemo, da suzbijemo utaju na bukvalno ispod evropskog prosjeka koji je 12 do 15%. Da suzbijemo ispod 10%, pa Srbija bi za godinu dana takvu podlogu napravila, tako bi krenulo, prvo bi sprečilo ono pranje novca, iznošenje 4,5 do 5 milijardi dolara godišnje. Znači, s tim sprečavanjem novac ostaje. Dalje, ja i ti smo u pripremi pomenuli carinu. Sprečili bi kriminal na carini. Pre 2 godine pred Ivanom Simićem, Milan Knežević, dobar poznavalac sive ekonomije na konferenciji za novinare u Medija centru 19. augusta, kaže na carini 4 milijarde evra manje izađe robe nego što dođe. Znači, sami carinici urade utaju, operu robu kroz papire. Ta utaja se ne radi sitnim igračima, nego velikim igračima. Kad kažemo 4 milijarde evra, samo 20% PDV država da naplati na ulazu, to je 800 miliona evra samo PDV. To direktno ulazi u legalne tokove. Kad kažemo svaki uvoznik, najmanje 50% doda svoju maržu. Znači, to roba već nije 4, to je 6 milijardi. Na ti 6 milijardi PDV 20%, 1,2 milijarde država gubi samo na carini. Pre 2 meseca je bio fantastičan primer na terenu u Bačkom Bregu. Uhapšeno je 38 ljudi, to je jedan mali prelaz prema Hrvatskoj. I tu je bilo 28 carinika, 9 policajaca i samo jedno fizičko lice. Neki to su tamo, svi praktično. Nema tamo ja mislim da u tom selu više nema muškaraca. Odnosno, ima i žena. Eto, kad jedan bački, znači to, znači, ja neću da licitiram, ali to ispada da je carina visoko korumpirana sa 60-70-80% kriminala. Znači, kome su oni oprali robu? Znači, nije poenta samo u tim carinicima. Kome su oni oprali robu? To je ista priča kao i sa onim brašnom. Nestalo 10.000 tona, ovi su uhapšeni, njih petoro, stop. A ko je brašno kupio, ko je preradio? Od tog brašna oni 10.000 tona pšenice, 7.000 tona brašna, 21 milion vekni hleba. Ko je to kupio, ko je to... Znači, to je čitav lanac kriminala. Sa ovih 300 inspektora se vratim na njih. Srbija se i uzduš i popreko za godinu dana ispreskače. Ja, ni u Ameriku. Tačno. Znači, i to ne ideš na noge svako. Onda iz poreske uprave kažu, tržišni inspektori kažu, pa ne možemo, imamo 343.000 obveznika. Lažete.
U tih 343.000 je 30.000 taksista, oni su paušalci, ne idete kod njih. Pa ne znam, ima preko 100.000 paušalaca, ne idete kod njih. Idete samo u najjače. Udarite u svakom gradu po tri najjača. Pa vi ste završili za, ne znam, 48 sati. I moram da se vratim ponovo na sadašnju direktorku Poreske uprave Srbije. Ona je Dragana Marković, ona je takođe iz BIA. Nasledila je Marka Marinkovića. Pre mesec i po dana, kada je imenovana za direktora, bio je regionalni skup o sivoj ekonomiji, sad sam zaboravio da li beše u Sarajevu, jedan bio i u Budvi. I ona je uzela reč i ona je izjavila da je u Srbiji siva ekonomija 20%. E sada, jedan veliki problem se javlja. Zadnjih dana decembra, Vučić, predsjednik vlade Vučić je imenovao Kori Udovički na čelo koordinacijog tela za borbu protiv sive ekonomije. Vlada, država koristi zvaničan podatak koji je FREN, Milojko Arsić i njegova ekipa. Istraživanjem objavljenom u novom nalazu u martu pre dve godine su rekli da je 30,9, negde kaže 31%. Kori Udovički je ovlastila NALED da napravi program za suzbijanje sive ekonomije i oni su ga nazvali Nacionalna strategija za suzbijanje sive ekonomije. I NALED je to trebao do kraja marta, međutim malo kasne, pa su u maju taj predlog prosledili mnogima, Uniji poslodavaca koja je meni prosledila, i u tom predlogu piše da siva ekonomija u period 2015. do 2020. treba da se skine za 6%, znači, otprilike za 5 godina se skine za 6%, znači, sa 30, nešto na 24%. Za 30 godina bi skinuo. Za par godina, da. Ali da se skine, što znači da sad, kada je došla nova direktorka iz BIA, BIA verovatno nešto zna što drugi ne znaju. Znači, ona je to završila, jer po njoj je 20%. Strašno je da se jedan FREN, koji, na čiju se analizu naučno svi pozivaju, da ne reaguje, da kaže, čekajte, odakle vama taj podatak obrazlo? Znači, to je prvi čovjek Poreske uprave Srbije. Znači, ona je istog dana trebala da bude smenjena. Niko nije reagovao. Kori Udovički, do duše, Kori Udovički, i svi su sad usporili. Uopšte ne pominju, jer u Skupštini, treba do Skupštine stigne taj predlog da se raspravlja. Da li se taj program... Znači, to više niko ne pominje, jer su očigledno shvatili da je siva ekonomija smenom direktora Poreske uprave sa 31 pala na 20%. I kako će ta direktorka nova, kako će sa Poreskom upravom da suzbija nešto čega nema? Znači, u suštini, ono što smo i pretpostavljeni, a niko ne želi da se ovaj kriminal suzbije. Da, niko ne. Nikom ne pada na pamet. Evo, i pre dve godine su svi pričali da se 300 miliona evra na utaji, na trgovini duvanskim proizvodima i naftnim derivatima. I onda su pričali kako su ubacile neke čestice u naftu, pa je smanjeno. I od tog momenta kad je to ubačio, više niko ništa ne priča. Prošli put kad sam gostao kod tebe, javio se jedan slušalac pa je rekao, tražio sam profakturu od jednog našeg trgovca nafto, rekao je, nemamo uslove, morate gotovinski da platite. Pa uopšte priča se, da ne kažem, poznata je tajna da mnoge pumpe imaju dvostruke kase, pa to se lako utvrdi. Jedan inspektor dođe jedan dan na jednu prometnu pumpu, odmah vidi danas je promet 5 puta veći nego juče. Znači, sve se to vrlo jednostavno otkrije, a to je 300 miliona evra. Zatim sve ove druge branše, evo, i dalje pekarska industrija, i dalje brašno, pšenica nestaje, brašno nestaje, niko se ne pita gde je. Znači, da ne pominje opet građevinarstvo, i dalje sve na crno, niču zgrade na sve strane, niko nije došao da pita odakle ti novac, legalno, nelegalno. Znači, katastrofa, živa, siva ekonomija raste, ovo je sve farsa. Ovo nije više ni 31%. Ne, 31 su oni, mi smo i tad govorili 50%. Milorad Mika Ilić sa svojom ekipom softveraša je radio analizu Juga Srbije, gde su došli do zaključka da je evazija 60%. Znači, 60% se ne naplati. Znači, to je, odnosno, oni su čak, ja mislim, došli do zaključka da je u celoj Srbiji 60%. To niko neće da kaže, da potvrdi. Ali kad počnemo da ne nabaramo sad ove branše, pa to je strašno. Ja, evo sad ću prvi put izgovoriti, moj podatak koji 4 godine izgovaram, 3 milijarde. Ja nisam smeo da kažem pre godinu dve,
4 milijarde. Evo sad otvorno kažem, znači dokazat ću svakom da je utaja u Srbiji 4 milijarde evra na godišnjem nivou. A kaži mi, jesi primetio da po radnjama sve ređe dobiješ račun, da po kafanama skoro nikad ne dobiješ račun, da je to krenulo sad, već ljudi su počeli da spasaju se ko može. Ne sad. Sam sebi kao magare kad plaćaš porez u državi u kojoj drugi ne plaćaju, mislim ono. Ne sad. I pre dve godine na toj čuvenoj konferenciji sam Ivana Simića pitao kako je moguće da jelen pivo na kiosku kupim, ne dobijem fiskalni račun. Kako je moguće čips? Pa to su sve neki domaći proizvodi. I to nije iz podruma proizvoda, to je iz ozbiljne firme. Međutim, lanac, ne znam, lance kioska drži tamo neko. Znači, njemu je dozvoljeno to. Znači, sve se u ekspresno kratkom roku suzbije. Ja verujem, evo i sad recimo bila je akcija, čujemo splavovi, evo još pre 20 godina kad sam bio početnik, jedan inspektor mi je rekao samo obrati pažnje koje delatnosti kreću, znači tu je najveća utaja, znači jedan stari iskusan inspektor. Namazan, da. I evo recimo sad sad je vreme svadbe, jel tako, na sve strane veselja se više ne prave pod šatorom nego u velikim salama. Znači, sale za svadbe i velika veselja niču na sve strane. Još pre dve godine u ovom materijalu, kad sam objavio te po branšama, ja sam napisao preračun, ne znam, meni je od 16-17 evra do 35-40, bude od 100 do 600 gostiju. I utaja poreza samo za jednu svadbu je od 1000 do 4000 evra. Dalje, sve to ide na ruke. Fotografi, oni imaju po desetak tu onih devojčica koje dele slike. Najmanje 2000 slika izađe. Muzičari već normalno neprijavljeni sve. Osoblje koje tu služi, to je sve neprijavljeno. I njih neko štiti. Prošle godine u Srbiji 36.000 i par stotina brakova je sklopljeno, znači zvanično. Ima i nevenčanih, je li tako? Znači, 2/3 stanovništva najmanje je u gradskom području, mada i seoskog idu u velike sale, jer to je sad prestiž. Ja sam imao radnicu, klinku, devojčicu sa Unke, koja je rekla kad se budem udavala, sam je da napravim svadbu u restoranu Rubin u Mislođinu. Znači, pazi kako se to pravi slika. I od ovih 36.000, recimo, bar 25.000 svadbi u restoranima, odnosno salama. Da, to se gleda krštača. Pa sad je počelo ne samo matrstvo, pa punoletstvo, pa krštenje, pa rastosi. To je novi trend da se rastosi prave. Najmanje 20 do 30 miliona evra samo u tim slavljima. Evo podatak da sve te dobre, ne dobre, sve sale, skoro godinu dana unapred su zauzete. Najjednostavnije što možda se uradi iz svakog grada, po jedan inspektor, da ode u salu i samo da kaže dajte mi u prethodnih godinu dana, dajte mi šta ste radili. Jel' tako? Znači, to je apsolutno, znači, to je samo porez 20-30 miliona. Ja sam iznao podatak, to je istraživanje, da turizam ugostiteljstvo, da su u te 300 miliona evra na godišnjem nivou. Pa samo u ovom momentu kad bi 300 miliona evra, samo od toga ušlo u budžet, pa Vučić, ko zna kakve bi priče mi slušali, kad ovakve priče slušamo za pitanje, za kakve rezultate, za nebeske, da. A ovo, znači, i sigurno, ove velike sale su, pošto to ne može da pravi neko, treba ti dobar plac, to su sale od više stotina kvadrata, ogroman parking, znači, tu je investicija, ja ne mogu sad da licitiram, a od 500.000 evra do 1.000.000 evra je, mora da bude investicija. Eto, da proverimo imovinu. Odakle? Eto poreznici, da vidite gde je utaja poreza. Znači, sve se to otkrije. A pogotovo sad zamisli kako to izgleda, ajde ti si poreklom iz Toplice. Sad zamisli neko Blace, neko Prokuplje. Pa to se ljudi u glavu znaju, a ne znaju ko šta radi. Mislim, to je nemoguće. Pogotovo uprava prihoda se pravi luda, svi se pravi ludi. To je očigledno da mora da bude igra, to ne može da bude spontano. Znači, oni su zaštićeni, e sada, koji štiti? I ko štiti to, ko njih štiti? Apsolutno ih, tačno. Znači, neće niko da ih štiti. Znači, u jednoj Toplici, možda u Prokup, nećemo da te diramo, daj za stranku. Malo pre kad sam pomenuo bio, moram da pomenem, ja imam rezervu prema toj službi. Znači, Marko Marinković je jedan od retki koga sam ja upoznao i za koga mogu, mislim, s ovim saznanjem mogu da kažem svaka čast, pravi čovjek za biju.
A ovi ostali, sećamo se od pre godinu, godinu nešto, Peurač, kad je uhapšen, primanje mita, evo sad je bilo suđenje prvo, i on je javno rekao, uzimao sam za stranku pare. Da, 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 što znači, on je javno, što me dirate, uzimao sam za stranku. Mi se znamo, on je SPS kadar, on je bio Dačićev zamenik. Znači, i da se niko ne oglase, kažem, čekaj, čekaj, za koju si ti to stranku uzimao, šta si, odakle tebi pravo, ti si bre bija, ti treba da štitiš ovaj poredak. Odakle tebi pravo, postoji šta si, i to je olakšavajuća okolnost, to je bilo i sa Kneževićem, za onih 260.000 evra. Da, i on je to rekao da su to pare stranke, demokratske stranke. Demokratska stranka rekla, nisam i sad kad je oslobođena demokratska stranka, ako sam dobro pročitao, tražila je da vrati te pare kad je već rekao da su stranke, ali što bi on za koje vratio. Ona ranije rekla da nisu njene. Da. Da, a recimo, poreznici bi kod njega sad trebali da kažu, stop, 260.000 evra, odakle tebi 260.000 evra? Kakav je izgovor? To je, sve to, to su teška krivična dela. Evo, kaže Bane, ajde da time završimo ovaj prvi sat emisije. Celu priču kontroliš u stranci i ovi što znaju kako se mulja ili su zastrašeni ili potkupljeni. Ili su stranci omogućili ventil našim lopovima da se održavaju na vlasti dok odrađuju posao. Tehnički se to vrlo lako odrađuje, posebno danas gde su uveliko nanotehnologije aktuelne. Međutim, pitanje je koje odlučuje da pokaže da postoje mahinacije. Mislim da je ovo dobar uvod u privatizaciju lutrije. Ja sam to juče razgovarao i, znaš, meni se čini da, kako ti kažem, ni stranci ne bi volili da dobiju jedno olupa ili kogod kupi tu lutriju. Pazi, sad lutrija i da je prodaješ, ko je kupac za lutriju koja je kompromitovana? Ne vjerujem da je to zbog toga. Mislim da su tu, opet se velike pare, jer naš narod je naivan. Zaboravimo se, mi sve brzo zaboravimo, tako? Još radi šibica ovde na autobusu. Da, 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 da. Sljedeći put će biti bolje, tako? Da, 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 sad se imamo pek. Biće tu kuglica. Tako da, verovatno je u pravu da stranci, da ne bi plaćali ovu tevabiju koja radi za njih, oni verovatno omogućavaju da se sami obeštete za to. To je logično, okupacija sobstvena trošku, bar ja to tako vidim. Pa ne znam kako da... Stranci ako dođu, imam jedan izuzetan doktor ekonomskih nauka i priznat analitičar, ne želim da kažem njegovo ime, jedan od retkih koji stvarno to radi iz srca. Kad smo pričali o krađama u EPS-u, pa smo tako neki tekst da objavim, on kaže, moj tekst, neću to da ti objavim, jer na kraju krajeva kad dođu stranci, to će da reše za 24 sata krađu struje. Znači, ovako pravimo još bolju podlogu strancima. Znači, neću to, jeste da se krade struje, ali bar neka, ti koji krade imaće neku korist, ovako će imati stranci. Znači, ovo oko kladionice i kockarnica, pa to se reši za tren oka. Mislim, nije loše da dođe, a što bi stranci došli? Pa nama stranci drže službe za obezbeđenje, pa smo mi toliko glup narod da ne možemo... Da, da radnici obezbeđenja rade za 20-22.000, a da posatnici tamo neko ih plaća trostruko više. Pa to je strašno. To znam za te slučaje, iz prve ruke znam. Što je najgore, Mika Ilić je kod tebe ovde pričao za te službe, da imaju 100.000 pod oružjem, ali nešto mnogo gore. Pa stranci kontrolom tih službi obezbeđenja, u stvari kontrolišu protok ljudi, tačno znaju ko je gde je bio. Stranci obezbeđuju Narodnu banku Srbije, sve naše banke, mislim naše, Raiffeisen, apsolutno sve, što je najgore i tokove novca. Znači sve znaju. Idemo na pauzu, sa vama smo ponovo za 10 minuta. snaganaroda.rs 361 5361 pozivni za Beograd 011. Vraćamo se u Gnev Srbije, moj i vaš današnji gost, kao što znaju oni kod početka prate emisiju, Dragan Radović, ekonomista. Pričali smo u prvom delu emisije o lotovu, sivoj ekonomiji, poreskoj upravi i tako dalje. U drugom delu ćemo pričati o nekim drugim temama, ali pre toga pitanja da ne zaboravimo. Za početak Slavica kaže ovo. Milane, kad bi svima bilo suđeno po zakonu, mislim da bi svi onim krupnim lupežima i lopinama iz ovih krupnih afera, pa koliko bi nam zatvora trebalo i koliko bi se novca slilo u budžet plus tajkuni koji ne plaćaju ni porez, ni staž, ni struju. Pa ovde se krade na džakove, krade se na milione evra, a takvi ljudi su cenjeni i ugledni biznismeni, a kod nas
afera Indeks, afera Vakcina, Loto afera, poklanje hektara i hektara državne zemlje, Drumska afera, Estradna afera i svi na slobodi, niko ni za što ne odgovara. A Dule, kaže, Milane, zamoli svog, samo jedan trenutak gdje je početak poruke, Milane, zamoli svog gosta da objasni najnoviju aferu oko zemljišta u Čajetini. Očigledno je da je veliki lopovluk u pitanju i proces rasturanja jedne od najboljih opština u Srbiji. Otkuda tolika briga oko privatizacije za tu privatnu firmu tako naprasno? Poznato je da Stamatović nije član SNS-a, pa je verovatno i to razlog tolike briga Zorana Mihajlovića oko ovog zemljišta. Čija je to privatna firma, zna li se? Ja lično o tome ne znam ništa. Nisam ni tražio čije je to firma. Dosta stvari znamo o Zlatiboru. Prvo, otkud pravo Zorani Mihajlović, ona je na čelu tamo nekog ministarstva, da ona poklanja neku zemlju? Znači, ja verujem sad da će se podići prašina. Stamatović je već 10-12 godina na čelu opštine. On je pre bio DSS, sad je u SMP-u, kako zvaše, Nebojša Popović. I on ima izuzetnu popularnost tamo i sljedeće izbore će dobiti, zato što je, dok je on predsjednik Zlatibor, recimo svako selo je dobilo asfalt. Znači, mnogo toga, to je njima mnogo bitno. Čisti se sneg tokom zime. Zlatibor cvete i dalje, izgradnja raste, broj turista raste. Znači, ja vjerujem da su oni sad dovoljno jaki da isteraju ovo na čistac. A ako to ostane, 2213 hektar, pa to je 22 kvadratna kilometra. To je mnogo. Pa to je strašno. To je odmah tu Obudujevica, znači od pijace Padina, i ona tamo ogroman deo prvog. Prosto je neverovatno da se to desi. Možda Stamatović preteruje kad kaže da je to 4 milijarde evra, jer to je cena, recimo, u najstrožijem delu Da. Aru, ili nije baš toliko, ali u svakom slučaju ovo bi bio presedan i ovo pokazuje nešto drugo. A to ćemo sad, kasnije ćemo pričamo o toj temi, o javnom privatnom partnerstvu, novi način prevare koji će da dokusuri ovu našu Srbiju u naredne 3 godine. Da sad ne pričam to o Zlatiboru, to preći ćemo kasnije na tu temu, jer i to sam planirao da malo prodiskutujem. Zapravo, ti si objavio jedan članak koji se tiče ono, kako se zove, Srbije... Grčko-srpska kriza, poređenje. To je mnogo analitičara pisalo o tome tih dana, međutim, moram da kažem da sam vidio malo pametnih priča. Prvo su svi poleteli kad je Cipras rekao ne i kad je pozvao narod da kaže ne, a onda su svi doživeli veliko razočarenje, na kraju se ispostavilo Cipras skinuo gaće bolje nego oni pre njega, i ajde, ako možda nam objasniš, prepričaš šta je tvoj tekst, to je bilo možda i najbolje. Već par godina, od kada, znači malo pre sam rekao, 4 pune godine, ja ovo pokazujem, dokazujem. Sve to vreme sam vidio paralelu između Grčke i nas, s tim što su u Grčkoj iznosi višestruko veći. Znači, bukvalno šta se dešava Grcima, to je nama, ali 8 puta manje i par godina kasnije. Trenutno, znači, Cipras je dobio izbore u februaru, krajem januara, početkom februara, i svi su mislili da je on spas. Grčka trenutno duguje 323 milijarde evra. I čak i tu ima tako oprečnih evidencija da u do 400 više, i nešto. Da, i sve se obrazlaže. Po jednoj varijanti 260. Međutim, ovo dospeva tad, pa je toliko. Čak ima 400. Ja imam sve te analize tuđe i dokazivanje. Ali recimo, jedan podatak, evo juče preključe što je objavljen, kaže 323 milijarde evra. Kod nas je u ovom momentu 26 milijardi. Znači, 12,5 puta je niži kod nas. Međutim, Grci imaju negde 8 puta veći BDP. Znači, možemo, ako poredimo, da kažemo, grčki dug u odnosu na srpski je otprilike jedno 40% veće, što ćemo mi da sustignemo u narednih godinu dana. Faktički, malo kaskamo. E sad, znači, to što je obećao Cipras, da ja ne ulazim, to je čista politika, ali šta se sad desilo? Poslednje, pre desetak dana, to su nemački Bild je objavio šta sve poverioci traže od Grčke. Pa su rekli, traže
čak 2 vladina aviona, zatim 77.000 drugih nekretnina u vlasništvu grčke države. Traže 2 najveće luke, Solun i Pirej. Traže stadione koji su izgrađeni za vreme olimpijade. Čak preko 2000 ostrva. To se sve traži od grčke poverioci. Sada se pravi neki fond čije sedište treba bude u Luksemburgu i kako se šta prodaje, novac ide u te fondove koji treba dalje da vraćaju novac poveriocima. Da je samo to rasprodaja, prodaje u redu. Međutim, mnogo gore je nešto drugo što se dešava u Grčkoj. MMF, Merkelova i ostali, po ko zna koji put, ja sam napisao 10. put, smanjuju penzije Grcima, čak za 30%. Znači, MMF, Merkelova, nisu humanitarna organizacija, pa da kažu, Grci, mi smo vama već 10 puta smanjili po 10% penzije, e sad vam i dalje smanjimo 30%. To znači, hoćemo da vas dokusurimo, da ostanete bez prihoda. Bez gaća, odnosno, da, da vam penzije budu 150 evra. Istovremeno, povećavaju im stope PDV-a. Znači, 10 puta su im povećavali i sada su ih naterili da nižu stopu, koja je za osnovne životne namirnice, hleb, meso, mleko, mnogo toga još, povećava se sa 13% na čak 23%. A mi smo ovde napadali vlast zato što je dizala 2%, jer što bi i ta 2%. Dalje, povećavaju im cene prevoza, školstva, cena struje raste. Znači, ovo, svako ko ovog momenta sluša, prepoznaje to što se dešava kod nas. Krajem prošle godine vlada je smanjila plate, penzije prosvetnim radnicima, penzije svim penzionerima, plate prosveti, zdravstvo, tako, pripadnicima vojske, policije i radnicima u državnim upravama, u državnoj upravi i javnim preduzećima. Dalje, to je bilo krajem prošle. Evo, sada je povećena cena struje za 12%. Ovo su obične laži, da je povećeno, ne znam, 7,5% ide kao akciza, a ostatak ide za EPS. Znači, ta raspodela je laž. Zašto podižeš akcize kad na alkoholu, koji 80% ide na crno, država gubi 150 miliona evra PDV-a i akciza. Podatak koji sam više puta izneo, 80% na crno, inače prodaje u Srbiji alkohol je 60 miliona litara, a legalna 12 miliona litara. To je ono pivo što sam se pitao, dakle, jelen pivo, lav pivo, rakija komplet na crno. Znači, svi restorani splavaju, sva ona dunja koja nastaje verovatno iz kruške jabuke ili ko zna čega. Znači, to je laž ministra Vujovića i predsjednika vlade da su podigli akcize da bi povećali stanje u budžetu. Znači, ovamo se prašta u tajvačima 150 miliona evra. Dalje, ako pojačavate EPS sa tih par postotka, 4-5, opet je to laž, pa zašto ne suzbijate krađu struje koja prelazi 500 miliona evra, koja urušava EPS totalno, u stvari priprema ga za rasprodaju. E, znači, to se sad desilo Grcima. Šta im je još? Znači, totalna disproporcija, sve cene diži komunalnim uslugama, struji, a ovamo maksimalno smanjuje penzije i primanja. Znači, to se dešava kod nas, ali u mnogo manjoj meri. Međutim, mi sada krećemo ubrzano. Ovo što je premijer Vučić, predsjednik vlade Vučić, inače premijersko mesto kod nas ne postoji, pa svi brkamo kad kažemo premijer, što je rekao, krajem godine će povećati malo. Znači, ja sam razmišljao zašto to govori. Samo jedna pretpostavka. Da ne bi bio ugrožen na lokalnim izborima, jer gubi, da, gubi tlo pod nogama, sa nekim prevarama pokušavaju da neke pojedinačne, na pojedinačnim lokalnim izborima dobiju većinu, kao što je bilo, ne znam, u Lučanima, u Mionici. Znači, pretpostavljam da ako MMF odobri
znači malo povećanje da bi odobrovoljio penzionere i sve ostale. Pretpostavljam da je to, jer ne bi smio da bude ugrožen, jer on u naredne 3 godine mora mnogo toga da uradi što je započeto. A to je upravo ovo što sam ja napisao u ovom tekstu. E sad, zbog naših slušalaca koji nisu pročitali, ja sam napisao tekst poređenje grčko-srpska kriza, s tim što je levi stubac dešavanja u Grčkoj ove godine, pa sam napisao Cipras došao na vlast krajem januara, pa zatim 3 meseca su bili teški pregovori, mart, april, maj ili maj, juni, teški pregovori. E sad, šta sve traži Evropska unija Merkelova, šta sve traži od njih, pa zatim sledeće da Grci prave demonstracije pa su palili automobile i Varoufakis sa tim da Varoufakis podnosi ostavku. E sad, pravim paralelu sa 2018. Znači, drugi stubac je 26. februara 2018. godine. Ja sam zamislio da će to neka ujedinja opozicija, ujedinji front da dobije izbore. Zatim, slede 3 meseca teški pregovori sa Evropskom unijom, Angelom Merkel ili ko već bude. I onda, posle tih teških pregovora, od Grka je traženo sve ovo što smo nabrali, od Srbije, s tim što onda neće Bild, nego će sad Zi Deutsche Zeitung da objavi, pa će reći od Srbije, koja duguje, u tom momentu ja sam procenio da će dug biti 43 milijarde evra. To ću posle obrazložiti zašto 43. Pa će od nas poverioci tražiti 1 milion hektara najplodnije zemlje u Vojvodini, pa će tražiti da ostatak od 15% vlasništva države u EPS-u, jer u naredne 2 godine EPS će da ode bar tih 85%, već će biti privatizovan, stranci će ga uzeti, vjerojatno Nemci, znači i tih 15%. Zatim, velika prevara sad kreće ove godine o javnom privatnom partnerstvu, pa ću to da pojasnim, gde će recimo opet strani partneri u svim javnim komunalnim preduzećima, jer više nema šta da se privatizuje. Sve firme su uništene, sve proizvodnje su uništene, sada će sve komunalne firme koje rade komunalne usluge, toplane, vodovod, kanalizacija, gradska čistoća, oni izmišljene odvod, one viška vode i sve to će preuzeti te strane firme i pravit će se partnerstvo, 2/3 su vlasnici oni većinski, 1/3 naši, s tim što će naše firme da uzimaju kredite, odnosno stranci formalno, bit će hipoteka na tim našim objektima i to se već počelo, evo sad je velika prevara, se trenutno radi sa Vinčom, evo u Grodskoj isto javno komunalno, vratit ćemo se opet na to. Znači i ta javna će za 3 godine preći komplet u vlasništvo svih tih stranih poverioca. Zatim, opet će se povećati cena struje, cena prevoza, PDV, niža stopa sa 10. U naredne 2 godine će vjerojatno otići na 20, a te 2018. ja sam predvideo da će da ode sa 20 na 26%. Jer ova vlast će reći, to je nivo zemalja u okruženju. Hrvatska je trenutno 25% PDV, Mađarska je 27%. Znači, da ne budemo da budemo gori od Hrvata, ali tako, da budemo bolji od Hrvata, ali tu smo evropski prosek, jel tako, pošto su oni Evropska unija, znači PDV će biti 26%, ali na sve živo, neće biti više niže cene. Onda kao što u Grcima sad se uvodi školarina, povećava se, tako će i kod nas morati da se uvede školarina. Zašto? Jer mnogo mladih odlazi. Znamo sad podatak 30.000, ali to su fakultetni. Međutim, mnogi mladi bračni parovi sa decom će bežati u svet, jer ovde nema opstanka. Pa sam ja proračao da će do 2018. čak 250.000 otići iz Srbije. I onda neće imati ko da ide u školu, neće biti uopšte novca u budžetu, jer MMF sve što radi, i te kako znaju šta je Leferova kriva koju često pominjamo, znači dižeš poreze do jedne određene granice i imaš povećane prihode. Kad prekardašiš, kad odeš preko te granice, prihodi opadaju. Pa to jeste cilj MMF-a, Angele Merkel i tih zapadnih moćnika. To je jedan krem otprilike onih što imaju plavu krv. Pa to će isto i kod nas da se desi, jer njih uopšte ne zanima da mi živimo, nego da propadnemo totalno. I osim ovo što će biti EPS, to zaboravio sam da kažem, sva rudna bogatstva, sve rudnike, šume, bakra, tačno, šume, vode, komplet, znači sve će nam preoteti, a ova vlast bi morala da izdrži do tada, a posle tog
period 2018. nam neće ni trebati izbori. I onda sam napravio još jednu paralelu. Grci, znači, sada su pre mjesec dana pravili demonstracije i palili su automobile, prevrtali u Solunu i Atini, a u istog momenta, paralelno 2018. Kod nas će tog dana, u tom periodu bit će juli, pa će biti temperature 40 stepeni i naši građani će pohrliti do turističkih agencija da što pre uplate aranžmane za letovanje na mora nama prijateljskih zemalja Hrvatske i Turske da bi otišli i pobegli od ove vreve. I posle toga sam, kada je Varoufakis na kraju sad ovo podneo ostavku, u tom, te 2018. krajem jula će biti finale ovih nebeskih zvezdica kod nas i svi građani će jedva čekati da vide ko je pobednik, jer će nagrade deliti naše čuvene starlete Mica Mešalica, Bilja Sisa i Mimica Revizor. A tu će čuveni Sale biti da uveliča tu proslavu. To je ta paralela koju sam ja predvideo. Vidjet ćemo šta će biti. Cijelo ove priče, Dragane, pomenuo si mi bio da smo primili emisiju kako će zapravo početi otimačine i privatne imovine, da su već došli neki američki fondovi koji otkupljuju ono što je oteto preko privatnih izvršitelja. Drugim rečima, ovo će biti mesečna površina. Kad ovi završe, ovo nećemo imati više ništa, bit ćemo gosti u sobstvenoj zemlji. Upravo to. Ovaj tekst sada kada sam pisao, taj deo sam samo greškom izostavio, jer i u ovom stupcu za Grčku, odmah ta prva stavka kada je Cipras dobio izbore, pisalo da je euro pao na 11-godišnji istorijski minimum u odnosu na dolar. Ja sam samo u brzini izostavio da napišem da će za 3 godine, pošto se kod nas stalno priča, uvoznički lobi trenutno dominira. Mnogo uvozi, na kraju kraja zbog ove carine, malo pre što smo pričali, i ute onih 4 milijarde evra robe i silnog poreza. Sada, svi eksperti naši domaći, a morat ćemo kasnije na njih da dođemo, profesori sa fakulteta, svi znaju šta je rešenje. Da euro, odnosno da se obori vrednost dinara, da recimo 160. Euro dinar bude 150-160 dinara, jer samo tako će izvoz da se pokrene. Jer nama je za sada disbalans uvoza i izvoza, odnosno izlazak deviza i ulaska deviza. Međutim, to je jedna mera koja će katastrofalno da utiče. To je trebalo mnogo ranije, ali možda lagano. Znači, to je, ja pretpostavljam da je to mera koju MMF taktički čuva. Zašto? Kada se euro za 2-3 godine, to će biti posljednja tačka do kusurivanja Srbije i Srba. Kada euro preko noći ode na, recimo, 160 dinara, trenutno oko 120.000 naših građana ima stambene kredite. Od toga je 100.000 u evrima, onih 22.000, moram da kažem, jadnika ispada u švajcarcima. Znači, iste sekunde, kada toliko skoči euro, dinar padne, bar polovina naših građana gubi mogućnost, obzirom da će sledeće, u naredne 2 godine, 2016. i 2017. bar četvrtina, 25% će izgubiti stanove, neće moći da plaćaju, onda će još jedno 50% izgubiti tu snagu. Znači, 2018. godine 75% kredita će se ugasiti, banke će uzeti hipoteke. Već je objavljeno pre par meseci da je jedan američki fond već napravio, sad sam zborio, imao razgovor i napravio dogovor da sve oduzete hipoteke će otkupiti od ovih banaka. Znači, nama ide katastrofa. Znači, to je mera koja se čuva. I ole ako se Srbija pobuni ili pokuša bilo šta protiv Zapada, znači, to je mera koja će da usledi bukvalno preko noći za svega 24 sata. Što je najgore, jutros, udarna vest da Narodna banka Srbije, guvernerka Narodne banke, jutros obaveštava da sve one koji hoće da se zaduže u devizama
pripaze, jer će kamata na devizne dugoročne kredite početi da raste. Znači, to je verovatno priprema za ovo što će se desiti, jer to je katastrofalno da kamate u Evropi su trenutno kamate jedva iznad 0%, znači 0,2, 0,3, 0,5, u Hrvatskoj, u Švajcarskoj je čak i minusna kamata, jer novca ima na pretek, pa Evropska centralna banka svakog meseca ubacuje u prirodne tokove 60 miliona evra, znači štampaju novac, da, pardon, 60 milijardi i rešili su 20 meseci, znači 1200 milijardi evra da ubacuju u prirodne tokove kako bi se priroda pokrenula, kako bi... A to nije novac koji je prešao preko tržišta, to je u stvari novac koji se štampa, da, koji nigde nije prešao, nije izvučen iz tržišta, nego iz banke, ide direktno, štamparije ide da, u... Da. I samo se daje, ma samo uzmite, evo vam, samo uzimajte, dajte, trošite, da se poveća prirodni točak, da se okreće, da ima potrošnje, znači povećanje potrošnje. Ovo što naša, ajde sad kad sam pomenuo i potrošnju, znači ove mere štednje automatski, ili tako, uništavaju potrošnju. Ja i tu imam drugačije mišljenje od svih profesora, eksperata, jer svi kažu čim se smanjuje potrošnja, smanjuje se i naplata PDV, ili tako, poreskih prihoda, to je tačno. Međutim, kada nema novca, pa mora da se štedi. Ali, ja uporno dokazujem da novca ima, i te kako ga ima, samo dok se ne spreči kriminal, korupcija, sve, da novac ostaje u Srbiji, i te kako će ga biti. MMF ne dozvoljava, Narodna banka, guverner Tabaković neće da štampa dinare. Jer kaže, stvorit će inflaciju. Pa nije tačno. Evo, Evropljani ubacuju po 60 milijardi, malo je samo euro u odnosu na dolar. Neće to baš tako linearno. Ima jedno fantastično tumačenje Nebojše Katića. On je jedan, da kažem, od priznatijih realnih ekonomista, koji kaže, pa čekajte, ako mi štampamo novac, normalno, ne kao 93. ili tako, 200% mesečno, ako štampamo u manjoj meri i ubacujemo, sad da li će to biti investiciona potrošnja ili neka druga, pa to isto radimo i sa stranim kreditima. Pazite prevaru svetskih banaka. Pa automatski ako Srbija uzme kredit 500 miliona evra, pa šta radi? Pa ostampa dinare za 500 miliona, je li tako? I ubaci u privredne tokove. Pa zar to nije isto? Nije isto. Moraš da uzmeš kredit od stranih banaka da bi plaćao kamatu, da bi bio zavistan. I sad moram da se osvrnem na još jedan moj tekst od pre mesec dana, gde sam obrazložio, kod tebe smo pre 2-3 meseca baš pomenuli to pranje para, gde je Srbija na izuzetno lepom 19. mestu po pranju novca i iznošenju. Od 4,5 do 5 milijardi dolara se iznese pranjem. Te podatke objavila američka, opet neka organizacija, ali ona te podatke dobila od Narodne banke Srbije već 15 godina. Znači, od 5. oktobra do danas iz Srbije izneto 55 milijardi dolara čistim pranjem. Tu ne spada plaćanje za robu, znači čisto pranje. Znači Zapad sve to zna, ne suzbija kriminal, zna se da je utaja poreza pranje novca, pogotovo novac od droge, da Zapad sankcioniše. Postavlja se logično pitanje zašto ne sprečava iznošenje novca iz Srbije. Iz Kine se iznese 1000 milijardi, ona na prvom mestu, iz Rusije preko 200 milijardi godišnje. Znači, Zapad dozvoljava pranje novca iz drugih zemalja, iz ovih naših banana, iz ovih jakih, njima konkurentnih zemalja. Dozvoljava. Zašto? Pa taj novac ide u banke, on se ne nosi u džakovima. Iznosi se u strane banke. Znači, oni tačno znaju koji kriminalac, političar ili privrednik, da ne kažem, tajkun je izvan novac, imaju tačno ime i prezime i mogu svakog, ili tako, da uhapse ili da povedu krivični neki postupak. Ne rade to. Zašto? Pa zato što taj novac te iste banke vraćaju nazad, plasiraju Srbiji po visokim kamatnim stopama i Srbija non stop plaća, odnosno mi građani plaćamo kamatu na naš novac i to ide u krug, nažalost svaki sledeći krug sve više kamate ide van, nama ostaje sve manje i zato je astronomska nikad zabeležena ova nelikvidnost u Srbiji
i od kada je nova vlast 2012. sad se više ne znam da li je već 8 milijardi ili 9, mislim da se friziraju podaci, milijardi, možda čak i 10 je kredita uzeto, a novca ni za lek. Pa gde je taj novac? Pa zato što je za te tri godine, znači otprilike 13,5 do 15 milijardi dolara je pranje izneto. Ako se taj kriminal ne suzbije, nema nama, znači ovo sve što smo pričali za 2018. sve će se ostvariti. Ovo je skok kamata koju je najavila Jorgovanka Tabaković, otprilike znači da će za privredu krediti biti nedostupni, odnosno će biti samoubilački ako neko uzme kredite. Drugim rečima, time će se posredno udariti na proizvodnju pa i na usluge u Srbiji. Jer bez kredita teško da ti može sad od nekog velikog profita da investiraš, reinvestiraš. Drugim rečima, sve ovo što pričaš me nekako navodi na pomisao da je nama potpuno zabranjen razvoj, da Srbija ne sme da se razvija, nego mora da se rasproda, da je to konačni cilj svega toga i sve to ima smisla u ključu ovoga što si rekao. Ja nešto drugo sam treba te pitam. Mi se stalno hvalimo imamo izvoz. On je do duše, imamo trgovinski deficit, ali mene iznenade neke cifre kad vidim koliko se izvozi. I mene. Samo 20% razlika. Što je nemoguće. Što je nemoguće? Jel se razmišlja o tome? Pa ne vredi da razmišljam. Prvo, evo, Fiat smaltene ne radi, a Fiat je ogroman izvoznik. Dalje, mislim, ja ne znam stvarno šta se toliko izvodi. Jer to je balo oči, da je nevrlo ne, veliko. Ne, prosto, baš sam gledao podatke za zadnjih par godina, prosto neverovatno da je svega 20%. Prosto ne znam šta. Kako izvode taj baripetl? Ne znam. Jer, kažu, u Ameriku smo izvezili robe za 500 miliona, pa ovde za oko. To se gađaju milijardama, se gađaju. Koliko mi izvozimo, a u stvari i ono što izvozimo, zapravo ono što izveze Fiat, Srbiji ne ostaje od toga ništa. Znači, Fiat bi izvozio za 10 milijardi, mi od toga ne bimo ništa. Ovo malo pre, znači ovaj tekst pre par meseci, što je Srbija na 19. mestu po pranju novca, u tom tekstu se kaže da je prošle godine Srbija za kupovinu roba i usluga potrošila 20,4 milijarde dolara. Ako kažemo da je 20% samo razlika, to znači da je 16 milijardi izvoz. Znači, prosto nemoguće, jer za Fiat, ja mislim, pre 2-3 godine, kad je krenula ekspanzija, kad je bila, da je izvoz bio svega milijardu. Jedna. Znači, pa naš BNP je koliko? 30 milijardi? 33. Od toga si 16 izvezo. Pazi, to nema nikakve. 33. Ima još jedan mnogo zanimljiv podatak. Svi se sećamo, mlađi ne, čuvenog filma Bogovi su pali na teme. Film je snimljen pre 30 godina u Bocvani. Da. E, danas ta Bocvana ima, znači, za svega 30 godina trostruko veći BDP od Srbije. Zamisli ti, ta znači, Bocvana za 30 godina, kad se... Tačno. Znači, Srbije tri puta, mi smo sad Bocvana... Nevjerovatno su ovako liderima u regionu, Srbija propada, a oni nemaju čak ni lidere i napreduju. To je i zanimljivo je za lidere u regionu, za ove kosmičke podatke. Zanimljivo je bilo, isto pre 15-20 dana objavljen tekst, da je srpska vlada na 10. mestu najneefikasnijih vlada na svetu. Tačno. Ispred nas je, čim se... Ali ne po svom mišljenju, nego po mišljenju opet neke međunarodne. Tačno, međunarodne. I opet će biti da nisu uzeti svi parametri. U regionu je Hrvatska malo lošija od nas, Italija, ali visoko 10. mesto od 100, ne znam, 30... 90, od 190. Tako, ne znam da su sve ušle. Da, to je isto bilo kao pre par meseci kada smo po korupciji, a ova vlast je dobila izbore zato što je obećala borbu protiv korupcije, pali smo sa 72. na 78. mesto. Što znači, baš se borimo. Tačno, baš se borimo protiv. Pa ja sam gledao knjigu jedne devojke, zaboravio sam kako se zove, ona je doktor ekonomije, i sad tu knjigu sam imao negde kući. Pamtim odlično, da je od 2001. godine, nemoj mi veruješ, uprko svim mogućim borbama protiv korupcije, ti se sećaš da ovo nije prva borba, svi su crkavali od borbe protiv korupcije, sve manje iz godine u godinu bilo krivičnih prijava za privredni kriminal. Iako je priča išla ovako, a prijave su išle ovako, znaš. Tako da, manje više propagandna stvar. Kaže, veliki pozdrav za vašeg gosta Vlada Vasić, koga i ti poznaješ, i mog prijatelja Dragana Radovića.
Preporučio bih da dođe kod nas u Bor da se pozabavi utajama i malverzacijama sa RTB-om. Mislim da mu ni 10 Zlatibora neće pomoći da se oporavi od šoka. Znaš da se to priča ovako, neka priča ispod žita ide, nigde ja zvanično neke podatke nisam vidio, da je RTB Bor i Majdanpek i ono tamo, da je to strahota jedna šta se radi. Pa tu je Dinkić je kadar, ako seća dobro, Spasovski, ovaj direktor. Ali cijel taj kraj stavio pod svoju šaku. Da. Pa evo, znači još jedan dokaz, kao malo pre što smo oko kladionice zaključili, te zlatne koke, svaka vlast, kad se promeni, opet dođe tu, jer to je veliki izvor prihoda nelegalnog novca. Skoro sam, slušajući tvoju emisiju, pustio sam ti komentar da nas sluša vlast, tebe i mene, pa nas kopira. Evo i pre par dana predsjednik vlade je ponovio da je na lokalnom nivou strašan kriminal, da oni samo traže pare, kredite. A ja sam već to obrazložio, pogotovo što sam u prethodnih par mjeseci radio nekoliko analiza lokalnih budžeta, zato iritirala me stravična prevara o porezu na imovinu, to smo već pričali, da je porez na imovinu uveden višestruko veći nego ranije, da bi lokalne samouprave imale dovoljno prihoda za nesmetano funkcionisanje. To je ova vlast uradila, ali moram da kažem da je prethodna demokratska, oni sad imaju vlast u senci, gde je za lokalnu samoupravu zadužen Saša Paunović, koji je gradonačelnik Paraćina. A taj Saša Paunović isto to propagira. On je u istom timu gde je i Milica Bisić, gde je Giz, gde je on je u tom timu. Znači, jedni isti ljudi, da li bila ova stranka ili ova, ti koji vole lokal, koji drže lokal, shvatili su da se tu vrte astronomski novac i oni istu pričaju protiv naroda. Znači, ovaj porez na imovinu koji se višestruko više naplaćuje od realnog, samo ide u zajedničku kasu da bi se otimalo. Najveće su prevare, pranje novca, pljačke, kriminal na lokalnom nivou, jer to smo već i pričali, sve oči su uprte u vrh vlasti. Gašić, šta god da urade, novine pišu o njemu. Epsi ovaj Obradović, da ne pričamo, on je već neovejan, za njega više nema komentara, da li ima sat od 50.000 evra, ili šta, da li je poveo suprugu u Italiju, ovo što je bilo pre par dana, on kaže da nije. Znači, o njima više nema šta da se priča i ne smeju toliko, zato lokal je slobodan, otvoren. Na lokalu se tenderi, ko zna kako, raspisuju, ko dobija. Znači, stravična su pranja, ali je i primetno bogatstvo koje stiču lokalni moćnici, čelnici lokalnih samouprava. A dokaza na lokalu para ima preko koliko god hoćete. Recimo, prošlu godinu Obrenovac koji je bio poplavljen, završio sa suficitom od 290 miliona ili 330, sad sam zaboravio jer malo ide vreme, imam mnogo podataka. Grad Požarevac sa suficitom od 400 i nešto miliona dinara. Pa kad se sa takvim suficitom, zašto porez na imovinu dižete puta 50%? Dalje, kad je ovo porez na imovinu, opet još jedan vid nove prevare. Kao što se s ovim izbeglicama dešava, ovi Sirici i ostali. Znači, da su stvarno izbjeglici ili je možda neko zamislio da se vrši zamena stanovništva. Pa šta se radi, šta grad Beograd radi sa Dedinjem? Povećao je porez na imovinu višestruko za neke kuće koje su od stugle, od blata. Razrezuje se porez od više stotina hiljada dinara. Što kaže, bila jedna jevrejka koja je dala intervju, pa kaže, mene nisu Nemci oterali. Pa ona komunistička vlast, sve ovi će me oterati. Pa da li je to neko bacio oko na Dedinje, gde će možda dvadesetak moćnika da pokupuju ili će ovako kroz ovu privatizaciju, kao što radi Zorana Mihajlović, da im neko pripiše još par stotina, jer ako neko ne plati porez na imovinu, državi će im oduzeti zemljište, izvršioci besprekorno rade svoj posao, da će opet neko da, znači, dopiše, prepiše vlasništvo nad tom zemljom, verovatno će biti zamena stanovništva. Znači, tako će masa tih stvari da se još radi. Osim, Zemun isto imao onaj čuveni 100, 115 miliona, isto je imao suficit. Znači, na lokalu su pljački, Vučić, kažem, pre par dana izgovorio, ej, vi prestanite tamo sa pljačkanjem. Sad se postavlja logičko pitanje, da li on to stvarno ozbiljno misli? Da li se pravi da ne zna? Jer ovo, pomenuo smo na početku priče aferu, on je čitao od prvog slova do poslednjeg. Znači, sve što je objavljeno u aferi, sve zna.
100%, i sam je rekao da voli ove tabloide. E sad, zašto ne krene u čistu borbu protiv kriminala, vrlo je diskutabilno. Opa, uopšte nije diskutabilno. Da li će krenuti, bolje rečeno? Ja te poznajem, reći će 100% neće. Ajde, ti stavi pare da hoće, a ja... mislim koliko mu se veruje, to je to. Da. Čekaj, još jedna poruka. Dve. Možda nije u okviru teme, kaže moja prijateljica iz Čačka, a evo šta se dešava u Čačku. Turci su kupili Čačansku banku i već posle mesec dana radnici su dobili ponudu ko od njih želi, hoće, a čitaj mora, da pređu u Beograd. Jer Turci planira da glavni posao razvija tamo. E sad se pitamo, šta će da rade porodični ljudi? Kome da ostave decu? Gde će da žive u Beogradu? Putovati ne mogu. Sa kojom platom to može se izdrži? Šta je sa onim zakonom da radnik ne može biti premešten preko 60 km? Čini mi se. Pozdrav tebi, gostu Mila. To će se sve češće dešavati, jer Turci imaju jedan, ne da kažem, problem migracije stanovništva. Kao što u Americi sasvim normalno, sad si na jugu, u Teksasu, a posle ideš gore u Chicago. Znači u Americi to normalno. Kod Turaka je to isto normalno, jer oni imaju veliku migraciju, prvo u inostranstvo, tako? Mnogo Turaka ima po celom svetu, a sa druge strane u samoj Turskoj svakom Turčinu je san da pređe da živi u Istanbul i da se obogati trgovinom. Tako da će Istanbul za 10 godina imati preko 30 miliona stanovnika. E, Turci se verovatno time rukovode, jer ostaje samo jedan grad, znači u ovom slučaju Beograd. Za sad, Novi Sad je kao rezervni, ti Milan znaš sa juga smo Srbije, znači u staroj Jugoslaviji pored Beograda najviše se pričalo o Nišu, pa onda Zagreb i ostali. Niš više niko ne pominje. Čak i u jutarnjem programu, kad se javljaju izveštači, novinari, javljaju se iz Kraljeva, retko iz Kruševca, Čačak, Šabac, Zrenjanin, iz Niša se skoro nikad niko ne javlja. Znači Niš je potpuno zaboravljen grad, a Čačak verovatno ide tim stopama, znači jedna metropola, sav biznis. Sad je trećina stanovništva u Beogradu, verovatno se ide na to polovina, ili proporcija kao u Grčkoj, Atina, Solun i mislim 20% sve ostalo. Da, biće megalopolis. Da, samo, znači Grčka je prepoznatljiva, a mi, pošto pratimo Grčku, samo je sad pitanje koji će grad biti rezervni u Srbiji, verovatno Novi Sad. Ako ostanu... Novi Sad, vjerojatno planiram da se otkači od Srbije, tako će ostati samo Beograd. Samo Beograd, tačno. Eto, slušalac piše da on lično poznaje dvoje ljudi koji su dobili sedmicu na lotovu. Ja bre, nisam rekao da nikad niko nije dobio sedmicu na lotovu. Možda nisi pažljivo slušao. Nisam rekao da nikad niko nije dobio sedmicu na lotovu, nego prosto da postoje ozbiljne indicije. I ovde u ovom članku kaže 69 od 2005. A ne kaže 52 dobitnika godišnje ili, je li tako, ne kaže svaki. Da, u suštini, čekaj, imamo još jedna poruka. Sale kaže, gde može da se pročita tekst o poređenju Srbije i Grčke, o kome je gost govorio? Znači, na Google samo ako se ukuca, trenutno su objavili, pošto samo portali objavljaju tako, Vaseljenska TV, Fond strateške kulture, zatim preneli su vesti, bit će na makroekonomiji, jer moje tekste je objavljen Miroslav Zdravković, jedan izuzetno jak analitičar, on će objaviti, ali tek za par dana, i može, ne znam, ako je neko na Facebooku, na mom profilu, ja to podelim, ili samo može, samo se... Tekst se zove Grčka, Srbija, poređenje. Tako nekako, ili Draga Radović, Grčka, Srbija, i tu ćete naći sve moje tekstove. Tako, da ti to da otkucaš. Da, Draga Radović, ekonomija, i tu su svi moji i tekstovi, i gostovanja na raznim lokalnim televizijama, radiostanicama i ostalo. Dragane, hvala ti puno što si bio ovde. Meni su ove teme interesantne, ja ovo volim, jer mislim da polako počinem da ljubim vremenom mehanizam, šta je konačni cilj, šta je sve ovo. I mislim da ovako mi malo uzaludno, ajde da čujemo i tvoj komentar, malo uzaludno vodimo ovu borbu, jer ovo o čemu mi govorimo može da se vodi borba samo sa nivoa vlasti. Moraš imati vlast da bi sproveo ovo o čemu ti govoriš.
a bojim se da stranci nikad neće dozvoliti da se, bar dok se ne ulupa totalno Srbija, onda će reći, sad radite šta mi volja, birajte zeku na Dunekar. Ja verujem da će biti drugačije, jer malo pre, na početku sam rekao, sam tačno pre 4 godine prvi mail uputio, igrom slučaju Juriju Bajecu, koji je tad bio savjetnik predsjednika Tadića, i on mi je odgovorio. Znači, ja sam počeo bukvalno od ničega da dokazujem nešto, totalno sam preokrenuo, tako, prvi put sam izgovorio da je u sivoj ekonomiji spas Srbiji, da sive ekonomije nisu ovi što preživljavaju na pijacama, nego da je to visoki kriminal, da je u poreskoj upravi najveći problem. I obzirom da ja sad toliko imam nastupa, znači ipak želi neko da čuje, obzirom da Vučić kopira, da njegovi ljudi, znači bukvalno rečenicu od prvog do posljednjeg slova sa zarezom, kopiraju ono što sam ja izgovorio, napisao, objavio. Znači, ipak pomaka ima, ali mora mnogo više ljudi. Veliki problem su profesori, eksperti. Ako ima samo vremena da kažem, recimo, ja sam inače pripadnik SOFA, Srpskog otadžbinskog fronta. Po prvi put sam ušao da kažem, još nije stranka, kod Siniše Kovačevića, i tu je bio Rasep, to tvoji slušalci znaju, i recimo, pre mjesec dana je bila stranka profesora Komazeca, gde su Dragan Petrović i drugi, da, srpski preporod, i ja sam slušao temeljito šta je njihov ekonomski program. Profesor Komazec izuzetno lepo objašnjava sadašnje stanje, da potrošnja u Srbiji, potrošnja građana, pa ne znam, investicije i državna potrošnja, da su preveliki. On izuzetno lepo identifikuje, tačno govori zaduženje sve. Ali način spasa, totalno redosled mera, potpuno pogrešno. To je ono što smo pričali, dalje isto objaviš i kreneš u rat pa se naoružavaš, ili se prvo naoružaš pa kreneš u rat. Profesor Komasec kaže oboriti kurs dinara. Međutim, malo pre smo, eto, ja sam malo pre samo pomenuo za kurs dinara, za kredite. A šta ćemo u Srbiji? Ako se kurs dinara pokrene, EPS diže cenu struje, usklađuje odmah, NIS usklađuje gorivo, sve komunalne službe, znači automatski lanac podizanja cena kreće. Dok se komunalne firme, nažalost, bit će prodate javnim privatnim partnerima, mi smo trebali pre toga da postavimo sve te direktore, da uradimo ovo što su Nišlije uradile. Nišlije su uporne, i ovo je mnogo bitno što se dešava u Nišu. Jednostavno, otkačili su opštinska, gradska rukovodstva, ne, cenu grejanja, i mi ćemo da se isključimo. Pa naplaćujte vaše usluge kome. Ako se to desi, onda ispada da Nišljama ne treba vlast. Pa mi sami preuzimamo, to je onaj vid neke neposredne demokratije. Kažem za profesora Komaseca, da se vratim još jedan, znači, čak i profesor Zec je pre par dana imao i neki intervju, pa su ga pitali, on je rekao, ne, ja identifikujem, ali ne znam da predložim mere. Pa čekajte, ljudi, pa vi ste ti koji, ne mislim njih dvojica, oni bar konkretno nešto rade, ali profesor Mađar, Prokopijević, čuveni ekonomista, koji nikad u životu nije završio ekonomiju, nego matematiku završio, i ne znam da li veće političke nauke, a prodaje se za ekonomistu. Ja sam se pitao kako čovjek totalno katastrofalno kontra predloge ima. Znači, svi ti eksperti, čak i Milojko Arsić, Fren, Fiskalni savjet, uporno sve kontra govore. Zašto, kako? Pa vjerojatno postaju sve siromašniji, kako to govori. Izgleda. Izgleda je to u pitanju. Ostanite našim talasima, sa vama smo ponovo za 10 minuta. Snaga naroda, .rs, 361 5361, pozivni za Beograd 011. Vraćamo se u Gnev Srbije, dakle, čuli ste šta je Dragan govorio, i to je ono što mi stalno zapravo pričamo ovde. Kaže Rodoljub, dosta su nespokojavajući podaci i predviđanja koje ste navodili. Šta mislite, imali nam spasa? Lično sam pesimista po tom pitanju zbog kvaliteta ljudskog materijala, pre svega u Srbiji, to jest kod Srba generalno gledano danas. Mislite li da srpski narod ovakav kakav ima volje i snage da se odupre domaćim i stranim dušmanima? Ja lično mislim da srpski narod u ovom trenutku nema snagu za iole ozbiljni otpor svemu ovome. Što ne znači da za 6 meseci ili godinu dana stvari neće biti drugačije.
može se desiti da, da se stvari preokrenu. Duhovi su vrlo čudna stvar, plano za trenutak. Nekada oko potpuno bezvezne stvari prođu krupne stvari, a oko sitne se desi nešto. Tako da igra se još igra, pa kako padne. Sajt Lutrije ne radi od juče, kaže Agonija Ekstaza. Da, da, još juče sam dobio informaciju da, da je oboren. Pozdrav Milane, kako se zove gosti, kako mi stižu sa zakašnjenjem poruke? Ova je stigla pre pola sata, više od pola sata. Gost se zove Dragan Radović, se zove gost. U svakom slučaju, dosta su, vrati telefon, možemo se uključiti. Dosta su, kako bi rekao, onespokojavajuće stvari. I Draganova prognoza je dosta tačna i lično sam uveren da, da će upravo tako nešto i da bude. Dakle, da, ko bi mogao da se seti ko je slušao još Fokus? Bio mi gost, jedan moj drugar, advokat Đorđe Komlenski, pa smo razgovarali, Boga mi ima 3 godine da smo vodili taj razgovor i on je rekao, upravo ovo je rekao, dakle, posljednji napad će biti napad na privatnu imovinu. To je, tako će biti. Tako će biti. Evo, živili pa videli i to nije bezvezno predviđenje, bilo to i vrlo logično i, i, i na kraju kraja vrlo ozbiljna. Vrlo je ozbiljna stvar. Tako da, da ne treba se zavaravati šta će i kako će biti. Što pre to shvatimo, bolje je. Ako nećemo da shvatimo ili ako većina neće da shvati, pa na kraju kraja opametit će nas osiromašenjem. Kad ripne porez sa 10 na 23%, kad skoče ovaj sa 20 na 25%, onda ćemo se opametimo. Nekako će doći, jer ovo, ove mere koje se sad preduzimaju, ovo malo pomalo mučenje naroda sa smanjivanjem, ovo za sad prolazi. Međutim, Vučić i njegova vlada će biti primorani da mnogo radikalnije siromaše srpski narod. On nije dovoljno. E, kad krene ta faza radikalnijeg siromašenja, onda će stvari se okrenu. Kaže, Stojan, možda oduzmu 3 boda Vojvodini protiv Sampdorije, pa u nama bukne srpstvo. Neće. Neće, bilo bi onako zanimljivo, ali neće se desiti, kako ti kažem. Nismo još uvek u toj situaciji. Dobar dan. Dobar dan. Da? Mirjevac. Zdravo, tako, zdravo. Nije me bilo isključeni mi dušmani telefon, potrkali da Bog da. Da, Bog da. Kako ste vi? Evo kako moram, guram. Evo, ja ne znam da dođe procurela informacija, da je neko javio. Jedan naš, da kažem, komšija tu u Mirjevu, koji je prodavao čokolade na pijaci Mirjevskoj, ubio se. Mislim da je to kao zbog nekih dugova i tako dalje i tako dalje. Tako sam čuo neku priču. Šta li će tek da bude kada, što je malo pre bilo reči, budu ulazili u stanove, slušam i pitam se da li kosmos ima granice? Da li znate da mi kaže? Za sad se misli da nema. A da li ludilo ima granice? Ne znam. Ja mislim isto da nema. Nema. Ja, da, da li ludilo ovi koji su na vlasti da, kaže Kori Udovički, neko ko obavlja delatnost u stanu tipa šišanje ljudi. Pa šta, taj da može da otvori ranju. Ne bi šišao ljude u stanu i skuplju po stanu dlake, ne znam, ostana, da kažem, pravio neko čudo. Nego bi otvorio radnju, što je, recimo, logična stvar. Ah. E, sad, da li ona zna da kaže nama koliko košta, koštaju troškovi da se otvori radnje? Ono, eventualno neki mjesečni, penzijeno, socijalno, zdravstveno. Pa minimalno negde 25, sad knjigovođom obaveznim, znači minimalno oko 30.000 dinara. A taj da ima 30.000 dinara, što mislite, da li bi šišao narod ili... A njemu je 30.000 cela zarada mesečna na tome što radi. I sad ako treba ti 30.000 državi, onda mu je stvarno problem. Da, šta se sad dešava? Znači, ako neko se prijavi da otvori radnju, onda on ide sa ovi liste nezaposlenih na birovu. Znači, nema ono, zdravstveno besplatno, nego mora zdravstveno da plaća. Da. A da li ministarka ili bilo ko kaže, mi smo stvorili ekonomski ambijent i situaciju i
ekonomsku snagu društva, da vi samo otvorite firme, a posle će biti zašto? Zato što narod ima para. Pa da narod ima para, bilo bi i radnje i ne bi bilo ovoga svega što da kažem, ima. Niko ne bi to radio ni po svom stanu, ni ne znam kako. Onda se pitamo ovi šta će da nas, kod nas, da kažem, nestanu kao struke. Nećete više moći ni jednog majstora da nađete. Znate? Da. Ni molera, ni električara, ni ne znam, keramičara, ni... Pa gotovo, ti već danas nemaš mašin bravara srednje generacije, koji se douči one mlade. Ti već danas imaš čitave oblasti su nestale. Ne treba se uopšte zavaravati, to je očigledno iz aviona se vidi. I kako onda neko misli iz vlasti, kad kažem neko misli, mislim nove iz vlasti, koji to donose, koji to guraju, koji to forsiraju, da nešto što nema, da se stvori, da se napravi. Ja mislim da jedino ovdje kod nas mogu da se napravi neki sukobi, neki problemi, tipa dolazi policija nekome u ustav i tako dalje, ili da ljudi kaže zaprećena kazna, ovo što je jutro se izjavila, od 50.000 do 2 miliona dinara. Da, on je sve da proda, nema 2 miliona. Pa ne da proda, nego ne može ni da odleži to što oni mogu da zacepe. Jeste. Da kažu, ajde, ne možeš da platiš, ili sad sedi za 2 miliona dinara u zatvor, a i kada sediš zatvor, opet ti dugo ostaje kamata. I znam, meni je ovo liči na poteze koje vodi do uništavanja naroda. Pa evo, upravo je Dejan Tadić objavio jedan tekst, izašao je na Srbina okup. Nad Srbijom se vrši socijalni genocid. Nad Srbijom se zaista vrši socijalni genocid. Sve u sjaju RTS-a, Pinka i tako dalje. Međutim, šta mi tu možemo da radimo? Znaš, možemo mnogo, nije da ne možemo, ali je stanje duhova još uvijek slabo. Evo sad ću ja, Milane, da vam kažem. Možemo da se ugledamo na narod iz Bosne. Bosanci koji su videli šta im spremaju ovi u skupštini, da juče čini mi se bila vest, ili jutro, znamo već, sasvim nebitno, da se ukidaju neka radnička prava, okupili su se ispred skupštine i hteli da linčuju poslanike. Pa zar će njih, ne znam, tamo 100, 200 ili koliko ih ima, da donose takve odluke na štetu hiljada ili, da kažem, miliona ljudi? Eto da kažem, ako mogu da kažem Bosanci, pa da bi mi trebali da kažemo, stani, pa ne možeš ti nama nešto nametnuti protiv, da kažem, nas. Okej bi bilo da kažemo ovako, država ili privatnici po Beogradu i drugim gradovima Srbije otvaraju fabrike, preduzeća, traži se radna snaga, razni profili, pa svako može da vidi da nađe neki posao tipa od čistačice, pa da ne znam, poslovođe, direktora, menadžera i tako dalje. Šta se kod nas nudi? Ne nudi se ništa. Nudi se policija na vrata. Pa dobro, nuditi se, šta... Znaš, mora jedan kritičan broj ljudi, ne znam koliko je to, mora da ga sistem udari po glavi da bi shvatio. Ne može, dok se to dešava na nivou 10% stanovništva kojima se nešto otima i to, znaš, gajbe i krupne stvari, dotle neće se pokrene. Kad to bude udarilo veći broj stanovnika, vidiš, Vučić je to vrlo lepo izračunao da one sa penzijama do 25.000 ne treba da dira. Znaš, da će dodere one gore. Ima to sve smisla. Nisu to loši potezi iz njegove tačke gledišta. Onda samo da kažem još i ovo. Kaže ministarka, mi ako vidimo da neko se bavi nekom nevatnošću koji se bori da preživi, mi ćemo njega pustiti. Kako to od oka će oceniti? Pa ne znam, jer je, mislim, ispalo sad smešno, ja se nekom izvinjavam, koji u takvoj situaciji i takvu muku ima, ja, da kažem, spadam u takve, razumete? Jer da ne spadam u takve, sad kad je radno vreme, ne bi mi pričali, tako?
Da, da, da. Da ne da. Samo ja, nego bilo ko drugi. Ja mislim da malo ko vas može da zovne sa posla i da sluša vas i tako dalje, pa je zauzet poslom i radom nekim i situacijama nekim tu gde se nalazi, a mi što smo bez posla, može da se javim. Tako. Tako da, isto kao što sam ranije govorio, da će biti problem sa privatnim izvršiteljima, otimanjem stvari i tako dalje i tako dalje, znači, ovo sad nije više ni otimanje stvari, ovo je sad otimanje leba iz usta. Da li ima nešto posle toga? Ja ne znam, posle leba iz usta jedino može život da se otme. Ne vidim kuda dalje. Pa dobro, ako nam nije do života, pa i da ga damo, mislim, to tako, ne, nema tu... Pa nećemo mi da ga damo, evo ti život pa uzmi. Mora da će da se pomoći, ne da se život tek tako. Da, da. Mislim, hvala ti što si se javio. Ne znam koliko je ovo, da kažem, ovaj moj razgovor bio nekom interesantan, ali mislim da ne idu dobro vremena. Da narod treba da se osvesti i da se dobro zamisli i da jednostavno trgne. Da. Da. Lik od mene. Pozdrav, doviđenja. Prijatno, zdravo. Prijatno. Kaže Esad, obrni, okreni, jadna majka, ako nam ima spasa, nek se probudi svest u narodu što pre. Ma svest je, na svest ne može mnogo da se igra. Ti možda igraš na svest kod jednog ograničenog broja ljudi koji su ukljuvili da, ono kako kaže Dostojevski, ne živi se samo od hleba i vode, jeli? Ali za većinu ljudi je očiglednije da se bez hleba i vode ne živi, nego da se ne živi samo od njih. Na te ljude možda utiče, što je možda 5 ili 10% populacije. Za ostale ljude svest se diže na ekonomskoj, odnosno socijalnoj situaciji. E sad, depresiranje socijalne situacije, uvođenje u siromaštvo jednog čitavog naroda, naravno da kod njega rađa apatiju. Do ljutnje ima, mi još da čekamo. Još nismo ljuti, još nismo besni. Kad budemo ljuti i besni, kad se socijalna situacija do te mere olupa, da počne se javlja emocija kod naroda, bes, onda ćemo drugačiju situaciju imati. Da nema logike sad da će nekom potrošaču male neveste nešto da podigne svest. Onda je svest imao, nikad ne bi ni stigao do male neveste. Mislim, to tako ide. Dobar dan. Dobar dan. Sala ovde, zdravo. Zdravo, zdravo. Pa evo, ja sam baš dobro što sam ušao da se nadovežem na ovog čovjeka što je govorio. Znači, cela priča ide, svodi se na ovo da je spoljni dug, to je narodni dug, javni dug, bio 2008. 8 milijardi evra, a sad je preko 25, znači tu negde od 30 milijardi. I on će da raste i dogod neko bude davao pare, znači bit će ovi policija plaćena i sve i ovo, i ti državni službenici, i ti svi inspektori, i ta čuda, i komunalni policajci, i sve, i taj sistem će da funkcioniše dok god bude novca, kad više ne bude novca tog spoljnog, onda će da se uruši, znači. Spoljnog novca neće nedostajati. Baš sam pričao sa Dejanom Tadićem. Možda ide na 300 milijardi. Možda, jer oni ti ne daju zapravo... Oni ti zapravo ne daju ništa. O tome se i radi. Zapravo ti daju bezvredne papire koje ti njima vratiš, a tebi ostane kamata. S druge strane, u Grčkoj se otvorila afera, a pretpostavljam da će se to i kod nas dogoditi, Savo, da se zapravo ne zna ko je uzimao kredite, u čije ime i zašto. Drugim rečima, uzmimo hipotetičku situaciju. Ja odlazim u banku, drugi će da vrati moj kredit, narod ili ne znam ja šta, ja uzimam pare u banci, bankaru kažem, aj ovako, ti mi daš milion, tebi 200.000, meni 800.000, a ova te vabija ne plati. Znaš kako, u Grčkoj je malo specifična priča, ovi Nemci su im oteli to zlato tamo, pa je to završio po švajcarskim bankama u Drugom svjetskom ratu, pa je to kao oprošteno, pa je taj novac opet, ovi kreditori nemački su uložili u Grčku, znači to je isti taj novac tu negde. Pa je onda došlo od toga da oni prave ovaj put kroz autoput na granici sa Albanijom dole na Krf i mostove, ovaj most na Korintu i tako to rade opet neke njihove firme austrijske, ali znači to opet isti ljudi. I naravno taj most je duplo skuplji kao ovaj kod nas na Adi, on jeste kvalitetan, vrhunski, ali je skup. I znači ova nemačke elite, od toga grčke elite isto tamo profitiraju,
uzimaju tu kogod se ogrebe, ugradi vamo tamo i to ti to. I to je to. I narod treba vraća sve šta to. Šta je kod nas na ovom što je čovjek pričao? Ti da bi nešto preživao, nešto na gajbi, šišaš kučiće, ljude, šta god, razumeš, nešto da petljaš, tetoviraš vamo tamo. I sad vidiš to su se oni sad digli frku, da može svaka baba te prijavi i vamo da će oni da dođu, da te tu razbucaju, razumeš, da te razapnu na krst i tako. Da, ja mislim od toga nema ništa, nema potrebe, čovjek se plaši, ali vidim da pokušavaju svim silama da da idu na te priče, ne znam zašto. Da. Da bi zaposlili što više ovih kontrolora, ne znam, komunalnih policajaca, to su opet sve stranački, e tu dolazimo do ključa, znači to su sve preko stranaka ide i to sve stranački. I onda ti inspektori pošteni dođu ti tako dva iskusna i onda ti kažu kao, znaš, mi idemo svake godine na Tajland, tamo jurimo klinke, znaš, daj pare, ovo ono, i tako, znaš. I onda, eto, pa ako su oni toliko sposobni što oni ne rade privatno, svi ti državni službenici, svi ti pošteni policajci, inspektori, sve te pošteni, što oni ne rade privatno kad su tako sposobni. Ma, slušaj, ti imaš ovde, narod je duboko podeljen, samo što mi ne vidimo tu podelu. Na jedan sloj koji je u trećoj generaciji već na budžet zakačen, četvrtoj možda. A da, oni tako su, oni ne znaju ništa drugo. Oni ništa mogu... drugo i kod privatnika bi dobili otkaz za 15 ali, minuta. Nažalost, sve to i na zapadu tako. Tamo ti je naj, ono, dream job je da budeš, ne znam, nastavnik sporta u školi. Pošto imaš, ono, znaš, beneficirano platu, ne radiš 3 mjeseca, to je, ne sekiraš se, dok bi za te pare... u privatnoj nekoj firmi mora dobro da se namučiš. Ma uopšte i sad. I nije ti sigurno ništa. Ništa ti nije sigurno, ćeš dobiti, nećeš dobiti. Znači, najgore što je na zapadu, nemao mi na koga se uglavamo, znaš. Zapad je prekršio svoja pravila i sad dolazi do restarta tu nekog sistema čuda. Ko zna što će biti? Znači, sami su pogazili svoja pravila. Ne znam, ja sam prilično siguran, a evo, živi bili pa videli kako će to da se odvija, prilično sam siguran da, pošto se ovde podaci friziraju, sve podatke friziraju ovi vlasti, pričaju bajke, prilično sam siguran da će sledeća godina, kad bi trebalo već da počnemo da živimo malo bolje, a od 2017. turbo bolje, prilično sam siguran da će sledeća godina da dovede do bukvalno gladi za čitave široke sloje stanovništva. Znači, ne za pojedince i za ono, nego da će biti užas. Da nasledi veoma, veoma teška godina. Ti se sećaš, ono, bila je priča kad su oko sankcija Rusiji. Pa je bila priča, sad ćemo mi hranu da pravimo Rusiji, ovo, ono, sad ćemo mi. I odjednom stop. I ništa. I onda smo dobili ovo meso 4 puta jeftinije, krompir za 5 centi, da ovi seljaci ne isplatim se ni da vade tamo iz zemlje njihov. I odmah nam je uništena kompletna hrana, razumeš. Pa nije problem uništiti. Hrana, onda neće biti 5 centi. Neće biti problem da se uništi naša kompletna hrana. Iz prostog razloga što je seljaka sve manje i proizvodnja je poljoprivredna sve manja. Pa mi imamo danas proizvodnju pšenice na nivou recimo 60 ili 70% onoga što smo imali 70. godina. Znači mi smo u ozbiljnom opadanju. Samo što, znaš gde nas zavaravaju? Većina ljudi to gleda. Tako, ove podatke koje dobijaš iz Republičkog zavoda za statistiku, pusti konferencije za štampu, tamo se deli med i mleko, nego suvi podaci, ti gledaš međugodišnje parametre. Pa kažeš, palo je za, ne znam, prošle godine je pala industrijska proizvodnja za nekih, ne znam koliko beše, 13-14%, nije ni važno. Međutim, ti ne gledaš međudekadne parametre. Pa da vidiš koliko je proizvodnja opala, recimo, odnosno 85-u, uzmeš neku referentnu tačku. Razmere propadanja ti ne vidiš na međugodišnjoj. Jer tu malo pomalo, klizi, malo se... Meni dan danas nije jasno, ne znam čime se ti baviš, šta ti je struka, ali ja ne mogu da shvatim odakle nama BND 33 milijarde evra. Pa znaš kako, što se tiče tih podataka, to je sve dobro, ali ja gledam, vidim da narod nema, se ljudi bore da prežive, znači, bukvalno totalno je razbijena i privreda i sve, znači, svi podaci su frizirani, znači, uopšte ne verujem u te podatke. Ne znam, ja često razgovaram sa slušalcima, kaže treba više optimizma, ja stalno govorim to da je optimizam dobar primer onoga o čemu sam govorio. Se sećaš kada je Cipras ono veliko, ne, ovo, ono,
ovde svi analitičari, konačno im je neko lupio sučku, kao ozbiljni ljudi koji bi trebalo da razmišljaju o stvarima, oni svi radosni, veseli, propast zapada, udario im sučku. Cipras, kad je klekao na rudu, kad je legao na rudu, gle čuda, ovde depresija. Znaš, pa da niste to očekivali, ne biste ni bili posle toga u depresiji. Da ste imali realističan... Janis Varoufakis je, ja ga dugo pratim na RTL, imaš na Russia Today, on je dugo bio njihov komentator i sve. I on je tu video da je to sve, znači sve je to namešteno, sve je laž, sve je prevara i najgore je što ti danas ne možeš od poštenog rada, nego ako hoćeš nešto zaradiš, inače zaradiš nešto da bi pokrio sve te troškove, jel, ako imaš firmu ili nešto, ti moraš nekog da prevariš, ti ne možeš na pošten način da zaradiš nešto. Jer su nameti veći, skuplji pleh nego pita, eto. To je to. Ajde da ne gnjavim ja, nek se neko i drugi ja. Važi, prijatno, hvala ti. Gde videh, evo samo moj Kruševac, šta se izdešavalo. Dakle, posle sve one propasti koje je usledila od 2000-te, sad dolazi ono metak samilosti. Sad se zatvara i ono drugo što je bilo u restruktuiranju, u likvidaciju, ono, zatvara se hemijska industrija Župa sa 1400 radnika, je spala samo na 6 radnika. I mnoge druge stvari koje su se tu izdešavale. Zvezda, grešna konfekcija Zvezda, koja se taman izvadila iz bule, sad je zatvaraju, bila u stečaju, pa se izvukla iz stečaja. Savremeni dom se zatvara. Fabrika ulja, pazite, to je 8 preduzeća u jednom malom gradu. Dobar dan. Dobar dan, Nenad ovde iz Rače. Zdravo nešto, desi si Nenad. Nisam se odavno javljao, 3-4 dana. Nije greška nikakva, samo se ti javljaj. Pa čuo sam malo pre jednom slušalce da priča o ovim inspektorima, opet krenuli da pominje nešto komunalnoj policiji i to. Pa znači, evo, prethodni put sam isto pričao o kaznama, o njihovom okolnom iživljavanju. Pre pola godine, recimo, moja keva drži radnju gde prodaje kućnu hemiju. Da. I mislim, ona mesečno tu zaradi između 18 i 20 hiljada, recimo. I dođu dva inspektora i vide i normalno ona ima normalno dužnike u radnji, jer mislim, malo mesto, ona i to da bi zaradila mora da se bori da bi opstala. I nađu i svesku gde ima recke i uzmu svesku, odu, kazna 50 hiljada. I ona žena, mislim, ono, 3 meseca radi za njihovu kaznu. Pa naravno. A gde je tu da se kupi roba, ostalo, znači, bukvalno, evo, pre 2 dana odem da uzmem izvod iz matične knjige do opštine, 1000 dinara. Trebao mi igrom slučajeva za... Samo stvari, cepa i bre, pa to je normalno, samo cepa i bre, nema duše bre, to je sečenje na nulu. Turcima to nikad na pamet ne bi palo. E, ali izvod iz matične knjige, znači, papir običan, znači, 1000 dinara. Ja ne znam da li ima to negde, uopšte, znači. A plašim se, znači, definitivno se plašim, bio sam pre 3-4 meseca, pre 2 meseca u Grčkoj, i još tad je bilo, još i tad su oni imali probleme s bankama, znači, bukvalno banke, i tad retko koja banka je radila, a ispred banaka, za onim bankomatima, redovi po 100 ljudi, bukvalno. Po 100 ljudi. Znači, vrlo lako takav scenarij može dođi i ovdje kod nas. Kako stvari stoje? Vrlo lako, ne vrlo lako, nego sigurno. Ne treba imati nikakvu iluziju. Mislim, ne želim nikoga sad da plašim i da izvam, ali ovdje će biti mnogo tvrdo. Nema šta da se plaši, to je surova realnost. Bolje se pripremiti za to nego se iznenaditi, bar ja tako mislim. A ovaj isto zakon o čemu pričate, da ne može kod kuće, ne znam, da se radi, ne znam, da se šiša kod kuće ili... Šta primjer sad, recimo, vi radite, ne znam, stolariju radite, nije bitno, u vašoj garaži kod kuće, i vi sad i to nemate pravo da radite jer nemate navodno registrovanu firmu. Od čega da živite? Tvoj zadatak nije da živiš, tvoj zadatak je da, eto, mi pogrešno razumemo, mi mislimo da treba da živimo. Ne, treba da živi kasta. A mi treba da crknemo da bi kasta živela. To je suština cele stvari. Sad, da li mi to hoćemo da vidimo, nećemo da vidimo, to je drugo pitanje, znaš. Mi još uvek mislimo da treba da živimo. A definitivno nam ispred očiju promiče, mislim, barem ja, tako mislim da nam promiče ta borba između nas i ove kaste što su na državnoj sisici. Definitivno. Znači, mi kao da se pravimo da to ne vidimo, ali bukvalno smo jedni protiv drugih. Znači, oni definitivno nam otimaju.
Pa znaš šta, oni, preraspodela društvena, obrati pažnju da su nekim, neke reči više uopšte ne koriste. Jedna od tih reči je raspodela. Kad si posljednji put čuo da je neko postavio pitanje raspodele u Srbiji? Ta reč se ne koristi više, nestala je iz srpskog jezika. Nekad je raspodela bila vrlo važna stvar u neka vremena kad smo razgovarali o tim stvarima u ona crna socijalistička vremena, pa se je pričalo o raspodeli, da raspodela treba bude pravedna. Nikad ona nije savršeno pravedna, jasno je to meni, debil nisam, znači znam da, da nikad nijedna ovaj, raspodela nije savršeno pravedna, ali relativno pravedna može da bude. Ti danas imaš situaciju da možda 10% ljudi u Srbiji drži 90% svega. Mislim na kapital, na, na te stvari. Kako onda, šta misli, ne, da se nekako stvarno zavarava da će oni jednog dana da ustanu i da kažu, e, znaš šta, do sad smo stvarno mnogo trošili i bili nepravedni, a evo sad ćemo počnemo da pravednije to radimo. Da, da, to evo, nikad ni jedan buržuj nije rekao, mislim, to ne, nema govora. Pa to, ali meni stvarno mi je isto i čudno da, da država, recimo, subvencioniše te strane firme koje su ovdje došle bukvalno da, da izrabljuju naše stanovništvo, umjesto da taj novac, evo, na primjer, recimo, kod nas juri i dalje država plaća plate radnicima, da taj novac bolje da se dali tim radnicima da oni nešto prčkaju, znači da rade kod kuće poljoprivredu, ne znam, u garaži radionicu, ne znam, žene, frizer, frizerke da budu, ne znam, nija. Opet, definitivno bi mnogo bolje bilo. Ne, oni, država plaća, oni su došli ovdje da uživaju i to je ima super. Kako? Pa naravno. Ti ovdje imaš potpuno, pre svega, svako ko je na budžetu. Svako ko je na budžetu, može on da se pravi lud, može kuka, može da štrajkuje za plate i tako dalje. Međutim, svako ko je na budžetu intimno negde, zna da spada u povlašteni sloj ljudi i njemu do velikog talasanja nije. Svako ko prima penziju, kolika je, tolika je, zna da spada u povlašteni sloj i njemu do talasanja nije. Svako ko radi kombinaciju u ovoj zemlji, njemu do talasanja nije. Znači, nije mu do talasanja. Znaš. Pa, to onda nemaš, nemaš masu koja bi ta, zašto bi sad neko rizikovao da talasa pa da izgubi to što ima? Možda to nije Bog zna koliko. Ali ima. Da, ali definitivno taj strah je malo i usađen kod naroda, tako da ne, nema tu... Ovo je tako urađeno majstorski. Onaj ko je ovo uradio, stvarno je majstorski izračunao ponašanje ljudi, naroda i čega doćeš. Stvarno ne, je to majstorski. Imamo, definitivno neko od njih govore vrlo dobar psiholog i vrlo kako dobro... Tako da ne. Neko ovaj vrlo dobro izučava kako no, i šta... Definitivno. I mi koliko god mislimo Vučić je ovakav, ne znam, oni nemaju pojma, definitivno među njima neko je vrlo, vrlo pametan. Ma oni nemaju pojma, oni su izvođači radova, to dobro, radi neko sa strane. Dobro, jesu oni izvođači radova, ali među njima neko tu je vrlo promućuran. Više nego promućuran. A još jednu stvar, samo i da, da ne dužim, drugar, pošto radi u Fiatu i na mjesec dana mislim da je otišli su kao, ne znam, osmina radnika je otišlo za Italiju tamo da prave te neke delove, ne znam ni ja. I javlja mi se čovjek i kaže, e, ostaću možda još 2-3 mjeseca, kao ja kad sam otišao tamo mi radimo i sad pokvari se mašina u sred rada. Ovi Italijani sklanjaju ruke i čekaju 4 sata da se, da se ona popravi, odlaze puše cigare, kafe, ono. Nama se, meni kolegi, odavde se pokvari mašina, mi je popravimo za 15 minuta, nastavimo da radimo i uradimo za smenu više od njih. Skoro duplo, i više nego duplo. Da. I dolazi gazda kod nas i kaže, kako vi popravljate mašinu, kako vi možete da popravljate mašinu, a vi ste radnici, to nema šanse, to kod nas majstor dođe sutra dan pa popravi, pa nakon 2 dana tek onda počinje kad se mašina razmontira, ne znam ja. I kao, evo vam, kao, dobili ste kao po 1000 evra kao neki bonus. Čudno se što su oni popravili mašinu, sad što nisu čekali dan da prođe, da dođe majstor. To je strašno. Znam, sve mi jasno. Sve mi jasno. Ali nema veze koliko si ti sposoban. Znaš, nije ovo kao što se misli da je samo test inteligencije nad srpskim narodom, da svi koliko smo pametni. Nije samo to. U pitanju nešto sasvim drugo. Narod je u socijalnom, što on stalno ponavlja ljudima, u socijalnoj sferi je razbucan. Pa je onda i u duševnoj sferi razbucan. Naša, ona primitivna misao koja je došla sa jednom generacijom novonacionalista koncem 80-ih godina pa do danas. Dakle, to 30 godina traje ta novonacionalistička budalaština.
da svest ljudi postoji potpuno nezavisno od egzistencije. Da samo treba dobre parole i da će sve se pokrene. To su potpuno nezrele stvari. Znači, to je potpuno jedna nezrela filozofija življenja. I to traje, znači, kod popravljača sveta, kao mi samo treba podignemo svest. Kako? U socijalnoj sferi se odvija sve. Pa de, ali a svest je samo refleksija onoga što živiš u socijalnoj sferi. Da, ali definitivno ovom narodu, vi ste pričali o opadanju i kulturnom i moralnom i svakom, znači, ali definitivno to opadanje ne traje već samo godinu dana, traje ono već mnogo, mnogo dugo. Traje ono više od veka. Nije to juče počelo, samo što mi to, svako uzima datum početka opadanja, uzima u skladu sa svojim ideološkim pretpostavkama. E, upravo tako. Tako da za antikomuniste 41. počinje propadanje, za evropejce propadanje se završilo 2000. kad je došlo Sloba, kad je otišlo Sloba. Znaš, svako je izabrao neki datum, ali ja lično mislim da može se prati ozbiljan trag da je propadanje srpskog društva počelo sredinom 19. veka sa uvođenjem građanskog modela društva. E, što to urušavanje nije bilo brzo u početku, to je zato što je postojala ogromna masa seljaštva, a nisu postojali mediji. Pa je taj proces vrlo spor bio, za jedno pristojno vreme je bio spor. Ali mislim da to može, mislim da bi mogao tu tezu da branim vrlo onako ozbiljno, da branim tezu da je baš tad krenula propast srpskog naroda. Prema tome, ovo je samo finale jedne mnogo, mnogo starije priče. Pa definitivno ste u pravu što se toga tiče, a isto što ste pričali malo pre o privatizaciji ovih firmi, ajde ja još minut dva da uzem, neću dugo, o privatizaciji ovih firmi, evo, upravo šta se radi, to je neko moje lično viđenje i po Kragujevcu i ovde kod nas i po tim manjim mestima i u Nišu, čak definitivno, recimo vodovodima, u vodovodu radnicima uglavnom kasne plate i ne primaju plate po 5, 6, 7 meseci. Ovde recimo kod nas, ne znam, vodu retko koji plaća, 50% ljudi plaća vodu. Mislim da će to samo da bude izgovor da se vodovod, navodno, posle 2 godine radnicima kasne plate, da zavedemo red, da dođe strani investitor, da sve bude full, da sve bude takvom pakvom. Moguće da je definitivno to izgovor za privatizaciju. Pa bre, neka sve privatizuju, što se mene tiče, preće opametiti ovaj narod kad ostaje bez gaća, on će se probudi. To tako mora da bude. Ali šta, kad narod ostane bez gaće, definitivno će da bude kasno. Pa narod onda mora vidi šta će, pazi. Jedino što je apsolutno kraj, dakle, apsolutni kraj je kad prestaneš da budeš narod. Ako razumeš šta hoću da kažem. Dok postojiš kao narod, ništa ne možete uništiti. Ni najgora vlast ne možete uništiti dok si u formi, u obliku naroda. Ako te pretvore u stanovništvo, mogu te razbiju kad dođe. Dakle, srpski narod jedino o čemu treba da vodi računa kritično i svakodnevno, da se osjeća kao narod. Dok postoji 100.000 ljudi koji sebe osjećaju kao narod, dotle mi propasti nećemo. A stanovništvo, pa to ti je jedna tevabija. Stanovništvo ti nije ništa. To je samo mehanička grupa pojedinaca. Na to se svodi stvar. Pa, otprilike je tako. Definitivno, ali teo sam samo da vas pitam još samo za kraj o ovoj knjizi Sukob civilizacija. Jel mi preporučujete to da pročitam? Ja mislim da od Huntingtona, mislim da je. Znam, ja sam neću kažem sam pročitao, bacio sam ozbiljan pogled na to neko digest izdanje ono. Ja inače ono što je manjkavost tog štiva, ajde da kažem, što mislim da samu civilizaciju ne definiše na pravi način. Ne definiše civilizaciju na pravi način. Ne postoji ruska civilizacija. Ne postoji američka civilizacija. Znaš, mislim da sama definicija civilizacije je dosta sumnjiva u celoj toj priči. Zapravo se uvek radi o širim civilizacijama. Ti kad kažeš, mislim, Amerika, koja je to civilizacija? Nije nikakva civilizacija. Amerika nije civilizacija. Koja je crna civilizacija. Ali Zapad jeste civilizacija. Znaš, Zapad jeste civilizacija, ali Amerika nije civilizacija. Ona je samo jedan derivat Zapada. Znači, jedan derivat zapadne civilizacije. Ovakav ili onakav, ali derivat zapadne civilizacije. Kao što je Rim derivat antičke civilizacije. Da. A šta biste mi preporučili da pročitam nešto? Pročitaj Propast Zapada od Oswalda Spenglera. Dobro, Spenglera, još nešto? Imaš na skript, to ti je Biblija.
što se tiče tih stvari. Neuporedivo je u odnosu na ove druge stvari. Možda čitaš mnogo toga, recimo sociologija kulture od Miloša Ilića je jedno vrlo ovako zdravo štivo za mladog čoveka. Aha. Da stekneš osnove, znaš, ti ćeš posle čitati sve i svašta, ali ako imaš dobru osnovu, da razumeš, ako stekneš dobar hardware, znaš, ono, posle ćeš ti softver kačeš koji hoćeš. Samo je to važno, da stekneš dobar hardware, da negde možda sa razumevanjem pratiš stvari. Imaš ti mnogo dobre literature i ovako, ovako, si čitao Makijavelija, si čitao Vladaoca. Nisam. Pročitaj, to imaš svuda, ovo što ti pričam, sve imaš na Scribd.do, ne moraš da kupuješ knjige, imaš u elektronskoj formi. A ja više volim nekako pisano izdanje, nekako... Mi... Ja volim da mi šušti hartija, mnogo više volim. Ja volim. Ništa, hvala vam, pa se čujemo. Važi, sine, uzdravlje. Doviđenja. Hoće sad Draganja da se uključuje? Ajde, vikaj gu da se uključi. Pa ćemo da... Digni instrumental za toliko dok je pozoveš. Ne čujemo li se? Ko je to? E, ovde neko koga dobro poznaješ, na tvoju najveću nesreću. E, dobro, Dragana, ti si sine. Slušaj, evo imam neke informacije za naše slušalce, otprilike koje bi trebalo da budu značajne. Da, pre svega za mlađu generaciju koja traži posao na birovu rada, mislim, za zapošljavanje, jel? Ono što nikad dobiti neće u Srbiji, u svakom slučaju... u obavezi su da se javljaju na svaka tri meseca, čak dobijaju i broj telefona na koji mogu da se interesuju, jel tako, da li nešto ima u njihovoj struci. Ono što je važno da svi poslodavci uslovljavaju. Od preveke imala sam priliku, jedan vrlo ljubazan čovjek mi je pokazao njihov softver i sve podatke koje unutra stoje, pa sad imaš onu diskriminaciju po godinama, tipa recimo zapošljava do 30. zapošljava do, ne znam, već 25. i tako dalje. To su uslovi, pa onda oni iz tog razloga normalno ne šalju mnoge ljude kod takvih na razgovor. Druga stvar jeste što ukoliko se ne javiš na vreme u redovnom tom periodu od 3 meseca, blokiraju te na 6 meseci. I sad ono što je zanimljivo jeste da ti u roku tih 6 meseci možeš da tražiš recimo potvrdu da si nezaposlen da bi dobio čuvenu Bus Plus karticu za nezaposlene koja se plaća neverovatnih 1120 dinara iako ne radiš u obavezi si da daješ novac. Ako ti je to u roku tih 6 meseci, ti ne možeš da dobiješ potvrdu da si nezaposlen. Pa se postavlja pitanje koji pametan idiot je vezao potvrdu za nezaposlene sa tim blokadama softverskim koje oni imaju. To nikakvo čudo nije. Ti da si nezaposlen, uopšte ne moraš da ideš u biro, odeš u socijalno, izvučeš onaj listing. I to ti je to. Međutim, oni sve komplikuju procedure. Da, ali ovde, pazi, ovo se vezuje direktno za Bus Plus. Ja sad o tome pričam. Jer ti znaš da ja vodim kampanju protiv njih žestoku. Znači, neka privatna firma koja je uzurpirala sve kod nas, jel tako? I sad oni su se čak nakačili na naš biro za zapošljavanje do te mere da ti ovde moraš da dobiješ tu potvrdu da si nezaposlen, iako ti u radnoj knjižici stoji da si nezaposlen, jer nema pečata da negde radiš. Znači, dovoljno je sa tom radnom knjižicom, isti slučaj sa zdravstvenim osiguranjem. Pazi, čovjek mi je sad objasnio, ljudi dolaze ovde i traže potvrdu da su nezaposleni da bi nosili u zdravstveno, da bi dobili zdravstvenu knjižicu, a to ne postoji. Kaže sad, mi, kaže, da se ne bi igrali glavih telefona i da građani ne bi ispaštali, mi im povremeno izdamo, kaže, takvu neku nepostojeću potvrdu. Kaže, inače, dovoljno je samo sa radnom knjižicom otići u zdravstveno osiguranje i dobit ćeš zdravstvenu knjižicu. Znači, to je ista procedura mogla da se uradi i sa Bus Plusom. Ne razumem, reci mi to za zdravstvenu knjižicu, kako?
nisi u obavezi, ne treba ti nikakva potvrda da si nezaposlen, nisi u obavezi da ideš na biro po nekakvu potvrdu, dovoljno je sa radnom knjižicom da odeš u zdravstveno osiguranje, u obavezi da ti izdaje zdravstvenu knjižicu. Aha. Evo, upravo mi je čovek ovde u birovu u čekarici to objasnio. A mi pa zapravo uopšte podatak, ne znamo da to može tako. Tako je, mi taj podatak nemamo. I tebe zdravstveno osiguranje šeta bez veze. I onda ovde čovek kaže, mi, kaže, neki put kad nam stignu ljudi sa tim zahtevom, mi, kaže, izdajemo nekakvu nepostojeću potvrdu da ne bi narod ispaštao da šeta 100 puta. Kaže, a mogli bi da igramo sa njima igru mak na konac i kaže da šetamo ljude tamo vamo jer ta potvrda suštinski ne postoji. E, jevo? Strašno. Evo vidiš, izlazi čovjek i psuje, znači pošto sam još uvijek ispred biroa, znači vrlo su ljudi nezadovoljni. Ali hoću da ti kažem, znači i sa Bus Plusom je moglo isto to da se uradi. Znači ovo je direktno u moje sad ovaj poziv menadžeru gradskom Vesiću pametnom, koji očigledno sve zna i verovatno ima deal sa Apexom, neću da ulazim u to, to ćemo tek istraživati. Znači suština, rešite problem nezaposlenih ljudi i prevoz u Beogradu. Da. Čuo si me, Milane. Pretpostavljam da me slušalci dobro čuju sada, tako da imaju sve podatke koje su im trenutno potrebni da znaju. To je ona priča koju često pominjem, nakaradni sistem, gdje ljudi znaju obaveze, ali ne i svoja prava. Pa ne, pa naravno ljudi ne znaju. Očigledno veoma uzbuđena jer tebi emisija počinje za sat i pol, ti bilo mnogo hitno, znači da si mnogo ljuta nešto. Ja sam mnogo ljuta zato što sam ljuta na Bus Plus koji uvek to znaš. Eto ti. To su, znači, informacije koje su ti bile ovako potrebne, a inače meni mislije počinjenje od 4, ne od 3, tako da nije za sati. Što? Pa zato što danas ne radimo zajedno, pa onda sam od 4. Što? Dobro. Nema veze. Da ne bude zabune, radit ćemo Dijana i ja. A šta, za Bus Plus ti treba potvrda, jel da si tako nezaposlen? Tako je, za Bus Plus oni traže potvrdu da si nezaposlen. A ti ne možeš da dobiješ tu potvrdu ukoliko si ušao u tu priču da si blokiran u softveru zato što se nisi javio recimo datuma koji ti je bio zacrtan. Jasne. Kod njih. A da govorimo o tome koliko ljudi odustaje iz razloga što zna da posao neće naći. Evo recimo po informaciji koju sam dobila direktno od čoveka koji je zadužen za pravnike, on je znači taj konsultant koji njih vodi i kaže ja trenutno imam 198 pravnika kod mene prijavljenih, a u proteklih 6 mjeseci sam zaposlio 6. Znači jednog mjesečno. Pa dobro, ja sam i mislio da je nacionalna služba za zapošljavanje u stvari služi za zapošljavanje onih koji rade na nacionalnoj službi. Nikad nisam imao iluziju da mi od toga nešto imamo. Ja ne znam čovjeka koji se zaposlio preko njih. Ja sam mu to isto sad ovdje rekla i čovjek mi je rekao situacija jeste takva, ali moram da vam kažem da smo u posljednjih možda par mjeseci malo napredovali. Nisam htjela da ulazim dalje sa njim u raspravu, čovjek je stvarno bio predusretljiv do krajnjih granica. Hteo je da mi da sve podatke, čak mi je pokazivao i kako radi softver i ulazili smo u one podatke gdje poslodavci ostavljaju šta napomene i tako dalje, sve mi je pokazao. I to kao novinar u Radio Snage Naroda. Bez legitimacije, samo na reč. Na obraz. Pa vidi poštenu ženu, što bi sumnjao, šta? Tako da, hoću ti kažem, znači da još uvijek ima časnih, verovatno, ljudi koji su vrlo spremni da izađu u susret, može se doći do bilo kojih informacija, samo je potrebno malo to prokopati. Da. Da, jasno. To su, znači, evo, ono što je značajan podatak, ponovit ću za naše ljude, da znaju, zdravstveno osiguranje nema pravo da traži apsolutno nikakvu potvrdu sa biroa, dovoljna je radna knjižica. Eto ti. To znači, evo, ni ti nisi imao taj podatak. Ne, ja sam ga upravo... Ko zna šta sve tako postoji da mi ne znamo? Evo, moj sin je skoro vadio pasoš i otišao je u Muriju, izvadio, znaš, državljanstvo, krštenicu i sve to. I kad je došao tamo, oni su, pa ne treba državljanstvo i krštenica, dovoljna je samo lična karta.
A to pošto tako, si već istresao lovu, znaš. Jeste, da. Pa lična karta je, mislim, isti dokument kao pasoš, samo što ovim možda putuješ u inostranstvo. Tako da ako posadiš ličnu kartu, nema potrebe da vadiš pratiću dokumentaciju koju si već priložio uz ličnu kartu. Taj podatak imam i to sam govorila u jednoj od mojih emisija. Kao što isto imam i sam rekla ljudima da su dobili 2010. Trajne krštenice, odnosno izvod iz matične knjige rođenih i to je ono sa vodenim žigom, koje je dovoljno pokazati na uvid. Ovo što oni traže, ne starije od 6 meseci, je direktno kršenje zakona ukoliko ti imaš taj izvod iz matične knjige rođenih. To je znači još jedan deal sa razno raznima da se malo uzmu para još od naroda. 100%. To ti je ta priča potpuno. I ove podatke treba što više širiti, ljudima objašnjavati, da znaju prosto koje su njihova prava, da ne nasedaju na fore i da ne tresu lovu tamo gde ne treba. Bruk. Sve što mogu da kažem, bruk. To su evo neki podaci koje sam htjela odmah s tobom da podelim dok su mi sveži, znaš, prosto da ljudi čuju. Pa ubajatili bi se do 4. Pa dobro, pazi, do 4 ja možda ne bih toliko žara to prenela. To je tačno, sad si mnogo ljuta, što ja inače volim kad te čujem ljuto, ja ne volim kad si ono u dobrom raspoloženju, onda si prilično onako, mlaka, nego treba te naoštriti. Pa pazi, evo, apsurd je, razumeš, meni ova Bus Plus kartica za nezaposlene važi do 5. avgusta, a ja mogu da se javim tek 20. A ja ne mogu sada kupim avgustovsku mesečnu tu kartu za nezaposlene, jer je besmisleno da plaćam, ne znam, 1000 dinara za 5 dana. Dragana, izdala si švercovanje. Pazi, ali ne i borbu. Ti spadaš u one etablirane sad već korisnike gradskog prevoza. Pa, ne, ne mogu ja s tobom o tome razgovaram. Ja se još švercujem Slušaj, ali je mnogo dobra pozicija kad si nešto platio i odatle se svađaš. Ne mogu ti ništa, a istaraš ih napolje. Probaj, evo, vidjet ćeš koji je gušt. Šta im pokazuješ ono... Ne, ne, oni mene kontrolišu. Vide da mi ne mogu ništa, a onda ja pravim haos. A ti onkre, plaziš im se i ovo kao... Ne, onda ne dam da maltretiraju druge ljude. Tako je. Ne dam, zaista, vodim računa, objašnjavam prava putnicima kad god dođe do neke frke, tako da sam to smatram kao nekom svojom ličnom misijom. Pokrenula sam tu čitavu priču i sreću do kraja. Tako je. Nema izdaje revolucije. Pa de, mislim, ali to su sve hoštaplerske fore, ali aj sad šta radiš? Vidiš da kad imaš šibicarsko društvo, šibicarsku državu, znaš, no, samo gledaj kako te krajcu, kako ti uzmu. Ljudi ne znaju za svoje prava, nema ko da im objasni. Ti imaš neke službe besplatne pravne pomoći, obično pri opštinama, a tu ti niko ništa, isto neki nezainteresovani, krmeljivi pravnici sede tamo, ono, ništa da ne interesuje, znaš, mi im bruka. Pa i njima nije interes da ti objasne do kraja, zato što i oni su u koje kakvim dilovima, da se ne lažemo. Tako da i oni štancaju te ove kopije formulara i plaćaju tamo 100, tamo 200, tamo 500 dinara, nakupi se tu. Tako je. Da. Gago, eto, Milane, ja toliko. Nadam se da su informacije bile od značaja. Nikada nećemo, da. Hvala ti. Živjela hvala mi... tebi. Ajde, čao. Ajde, pozdravljam. Da, tako je to. Tako to biva kad se previše sniva. Ovo za zdravstvene, Dragana, u pravu, barem ovdje u Novom Sadu, ja i devojka smo dobili knjižicu, a poneli smo samo radnu knjižicu, kaže Boban. I kaže, što se tiče ovog zaduživanja na grbači naroda, ja sam negde čuo još tragičniju verziju. Ne samo što nam oni daju bezvredne papire, koji narod teraju dužničko ropstvo, nego su i ti papiri naši. Naime, gde mi držimo devizne rezerve? Znamo da nisu u Srbiji i te iste naše devizne rezerve oni uzimaju i daju pozajme nama sa ogromnom kamatom. To čak vrlo verovatno da se dešava. Dobar dan. Dobar dan. Da? Milane, Tom ovde iz Niša, nisam se javljao nekih meseci, godinu dana možda. Sećam pa, se ja tebe. Ako se sećaš ovako, pa ništa kad si pričao sad s koleginicom oko revolucije. Pa me ponese misao, razmišljam intenzivno ovih meseci. Koja je okidač kod naroda da se više ovo u principu trpi? Šta će to još da nam urade da bi prekipelo narodu, Milane, da se nešto aktivno uradi? Stvarno razmišljam mesecima šta još mogu da nam urade. Pa, to ćemo morati da iskusimo, jer tamo gde ne postoji otpor, oni će prodirati bez zadrške ikakve. Da, razumijem, samo ne znam koje su krajnje granice
i njihove, a i koje su krajnje granice nas. Pa bojim se da ćemo to morati saznamo. Pa saznaćemo, ja mislim to vrlo brzo, jer nama kaiš, ja mislim, nema više rupica. Nekome još uvijek ima. Pogledaj ti male varošice, gde poput Surdulice, Crne Trave, evo tebi je to relativno blizu. Da, da. Tamo polovina svih zaposlenih radi u javnoj službi. Jer čak i Crna Trava mora da ima upravo prihoda, mora da ima poštu, mora da ima, znaš, pa tu su dve, tri banke, dve, tri kladionice, nije važno. Oni žive, nešto penzionera koji primaju, oni nisu spremni. Znaš, dok mečka ne dođe pred njihova vrata, nisu spremni, a da kažu. Malo pre si pričao o tome. Baš to je ona grupa ljudi koja onaj minimum što ima da ne da im se dira. Malo pre si pričao o tome. Slušao sam te pažno. Inače, ali, ne znam, prenela mi je nervozu tvoje koleginice i ja tako revoltirano nastupam. Stvarno, ne znam o čemu da razmišljam, jer ovo više nema kud. Nama je danas situacija, sad, gledaj unazad, prošle godine je situacija bila bolja nego ove. Ove je bolja nego što će biti sledeće. Mi ćemo svake godine u neki otpor kretati i sve nepovoljnije pozicije. Da smo 2000-te rekli ne zapadu, pozicija bi bila još koliko toliko povoljna. Tačno, imali smo i resurse neke, imali smo nešto. Međutim, mi smo se opredelili i sad kad čitam Dačića, kad krene mi priču, onu kao mora da se ispunjava, mala zemlja mora sluša velike zemlje i tako dalje, možda mora sluša, ali zašto baš ti, Dačiću, želiš da budeš onaj koji će sluša? Zašto baš ti hoćeš da budeš taj? Zašto ne pustiš neka? Ja nikad ne bih prihvatio da moje ime se uprlja na taj način. Znam da ima ko će. Tačno, u pravu si. Znaš, zato što se oni svi peru ruke, kad smo kod Dačića, on će ostane upamćen u ovom narodu, čovek koji uhapsio Radića, Karadžića, Mladića. Znači, on s ponosom to treba da prenese na svoje potomstvo. Znaš, Milane? Znači, neke stvari što radimo u životu možda bi uradio i ja, skrenuo s nekog puta, razmišljao. Ali razmišljati onako tradicionalno, da treba deci da ostaviš u nasljeđe neke nematerijalne stvari, svako će nosi svoj krst sa sobom. A to nema veze. Ti gledaš danas potomke najvećih lopova između dva svetska rata. Oni danas uživaju poštovanje kao i stare beogradske porodice, njegovi bili ugledni, bogati i tako dalje, a njegovi prodavali pesak pomešan s brašnom vojsci. To se vrlo brzo ispegla, znaš, to se zaboravi. Tako da, ako im se posreći da se etabliraju kao kasta, odnosno da mimoiđu neku revoluciju, jer jedino u revolucijama ti ne možeš se izvučeš, a u ovim parlamentarnim promenama se uvijek izvučeš kako treba. Prema tome, ako ih mimoiđe revolucija za 100 godina će biti, oni su iz poznate porodice Dačić, njihov otac je bio, ili deda je bio predsednik vlade, potpredsednik vlade, mnogo učinio za Srbiju. Da, da, znamo mi što. Znaš, je. Tako, nije nam druge, Milane, nego da učimo decu. Da učimo decu, da pričamo puno deci. Ne, sad pričam sa prijateljima, ono što ja mislim da je rešenje ne za celu Srbiju, ali za jedan deo Srba, pa posledično, jeli, i za celu Srbiju, je ono što je Rugova uradio. Izlazak iz sistema. Ne, nisu mi potrebne vaše škole, bolnice. Ništa vaše mi nije potrebno. Milane, po cenu da riknemo, znaš, nema veze. Ja sam sa Kosova, ja sam 99. došao. Ja to dobro znam kako su radili. Ja sam radio u državnom aparatu dole. I? Je li se posrećilo? Jeste, ali su oni bili dosledni. A mora budeš dosledni. Neću o merama da pričam koje su preduzimali ko neće da bude dosledan, teroristi, jel da? Ekstremisti. Ali, a kod njih da se pojavi neko, pa nešto je na stup strana, stradačno. Ma, popije metak, to kod njih ide nema za čas. Nema tu, to znam i lično sam imao neke poznanike njihove nacionalne manjine koji su bili, da kažem, bliski, ne državu, poštovali državu, eto, jednostavno. A to mogu da ti kažem da nije bilo 1%, 2%. Znam kakve su posledice od svog naroda snose. Ma bre, ja sam potpuno svestan da je to u ovom trenutku jedini način da se ljudi bore. U ovom trenutku. Sutra, ko zna kako. Mi smo pričali, evo sad, malo pre, tvoj gost je spomenuo u Nišu ovo oko grejanja, znaš. Ja nisam u predsjedni skupštine stanara, ali na ovim sastancima u našoj skupštini stanara
ponekad odem i da čujem. I to je pravi put. Imali smo predlog i najverovatnije će da ga sprovedemo ako ne daju. Znači, mi redovne platiše, koje činimo recimo 50% punjena budžeta toplane, da ne platimo jedan mesec. Sistem će da propadne, neće da funkcioniše. Jedan mesec da ne platimo. Da. Pa makar platio ja kamatu od 7.000, koliko plaćam za grejanje, platio idućeg meseca 7.500. I sakupnilo mi se još 7 za ovaj sledeći. Ali sistem neće moći da funkcioniše. I ja se slažem tu s tobom. Izađeš iz sistema, oni će, ja ne mislim će sistem propasti prvi dan, uzimaće oni kredite pa će pokrivati tačno, sve, tačno. Ali izađeš iz sistema i kaže, ne, moja deca neće biti vinklovana kod vas u školama. Tačno. Mi nećemo ovde imati televizore, nećemo čitati vaše novine, izaći ćemo potpuno iz vaše priče. Ja ne mogu da izbegnem neke stvari, ako hoću struju moram da je platim, ja sam potpuno svestan toga. Ali ne mogu da uzmem voucher za letovanje i da kritikujem Vučića posle toga. To je srpski problem glavni. Znači, ja sad oštar borac protiv vlasti, ali eto, treba mom sinu da se zaposli, pa trk kod nekog. Mislim, to je u osnovi nedosledno. Milane, mi nismo iz te priče kao i većina slušalaca ovog radija. Znači, mi ne bi bili ovde, bili bi sad po nekim foteljama ili po nekim malim stoličicama i drugačije teme vodili. Znači, ja cenim da ljudi koji ovo slušaju, koji se javljaju, da nisu iz te priče. Najveći deo nije iz te priče, da. Ja stvarno mislim i evo godinama slušam i mislim da je to sve okej. Sad, svi imamo isti cilj, sredstva su različita, vidim da to zadnje vreme i kritikuju. Znači, ja se u globalu slažem s tobom. Cilj nam je isti, Milane, putevi različiti. I sve to stoji. I uvek sam i za dijalog koji ti propagiraš i sve je to okej na nekoj realnoj osnovi. Ali ću da zaključim, Milane. Sve sam više mišljenja. Sad to ide u prilog tebi, bliže tebi. Da parlamentarno ovde ne može da se završi. Bez neke... Ne može. Odstačivanje od sistema... Ma nema šanse, tebe sistem apsorbuje. Neki veliki prekid sa svim ovim što imamo sad. Evo upravo piše sad, Branko, piše... Sećaš se, evo upravo dok ti ja pričam, on kaže, sećaš se naše priče o promjeni sistema iz samog sistema vezano za Ciprasa ekipu. Ko je koga tu nadbio? Cipras sistem ili sistem Ciprasa? Da ti kažem, ja sam bio manji skeptik od tebe, ti si bio u startu skeptik, pošto te u principu redovno slušam. Delim mišljenje, nisam još ništa neću ni da dozvole epohom da se uradi kroz sistem, ako, kao što kažeš, se sistem ne uruši. Ili se izađe van sistema. Znači, to više ne postoji. Ne postoji poreska, ne postoji parlament, ne postoji ništa. To mora sve iznova da se gradi na nekim zdravim osnovama. Ma, apsolutno. Čuo si, Dragana, ako si slušao emisiju od početka, kad kaže dođeš u poresku upravo, moraš sve da otpustiš. Kao 66. kad je Tito sklonio Leku Rankovića, sve ih je otpustio. Znači, nema ono tebe hoću, tebe neću. Znači, tako se, tako da li je on bio pravo ili ne, to je drugo pitanje, ali to jeste metod kako se te stvari rešavaju. Tačno, ti će možda i 20, 50, 70% njih ponovo da zaposliš tu. Ali kad sve fino pročešiš i kad postaviš na realnim osnovama tu neku instituciju... Ti danas imaš, ne znam čime se ti baviš i od čega živiš, nije ni važno na kraju krajeva. Ja sam ti pričao da sam trenutno nezaposlen, pa znam šta koleginica priča. Tek šta je poenta cele stvari? Onaj sudski... Onaj postupak dug što vodim protiv države, radio sam u sudu i to. Aha, e vidiš to o čemu se sad radi u celoj priči. Tebi državni službenici, javni službenici uopšte, šta god hoćeš, odavno u Srbiji ne rade po zakonu, nego po onome što mu šef kaže. Otprilike je tako, ja znam to iz iskustva. 90% njih je prekršilo zakon, jer je pristao na zahtev šefa koji je protiv zakonita. Zahtev je protiv zakonita. Milane, tu nam i zakon ide na ruku. Recimo, ja za mog pretpostavljenog dok sam radio, ako mi naloži da nešto uradim što je mimo zakona, ja sam dužan da ga upozorim da je to mimo zakona. Dužan si da odbiješ. Slušaj, ja ne znam ako se to nešto desilo, ne mislim sad na neko krivično delo, ja mislim u službi ono. Znači, ako ja postupi po tom predmetu tako i tako, ja mogu da kažem, gospodine, to nije po zakonu tako. Ako mi on ponovo kaže, ja sam dužan da uradim, pa da javim više instanci, ali sam dužan da uradim po njegovom. To je po zakonu. I da ga cinkarim kod njegovog pretpostavljenog. Znaš, to je kod nas sve nešto, ali sad već pričamo detalje o zakonu.
ali ovakvu praksu ti si u pravu. Znači, nema govora. Ko, pa naređuje se sudijama kako da sude, bre, pa to su smešne stvari, znaš. A sad... Ne, Milane, ne naređuje se. Nego oni znaju šta očekuju od njih. Nekad se naređuje, ta u pravu si. Većinom oni pogađaju misli. Da, kao što međutim, naši političari... Ajde da nagađamo ovako, bez veze nagađamo. Koji je procenat tržišnih inspektora koji su uzeli mito? Koji je procenat saobraćajne policije koji je nekada uzeo mito? Koji je procenat drugih inspekcija koje su uzimale mito? Koji je procenat u bilo kojoj delatnosti, lekara, čega god hoćeš, koji su uzeli mito? Pa ja mislim da su to vrlo visoki procenti. Ti tu ne možeš da otpustiš 2% ljudi i kažeš da smo sve rešili. Milane, ja mislim da su to baš visoki procenti. Znači, što iz iskustva, što iz priče, jesu. Samo je pitanje više ili manje. Učestalost pitanje, količina, znači svota, neko grize više, neko grize manje, ali... To je tačno, ali, da. Znaš, onaj ko je jednom postupio, bio onaj sudija, zaboravio sam kako se zove, nemački pravnik, veliki, koji je bio tvorac Vajmarskog ustava, međutim, posle toga otišao kod Hitlera i počeo mu piše one rasne zakone i ta čuda, a on nastavio da bude sudija i tako dalje. I onda mu je ovaj sudija, jeli, američki koji ga je sudio, kaže, vi ste izgubili pravo na moral i na poštenje i na sve kad ste prvi put osudili nevinog čovjeka, a ne 101. put. Znaš, e ovde, svako ko misli da uradi nešto ozbiljno, morat će krenuti od nule. Dakle, neće moći da zadrži aparat, da zadrži sve to i sad, ajde, idemo dalje. To je nemoguće. A od nule mora da se krene, Milane, radikalnim metodama, jer sve... Sve manje manjvarskog prostora za nešto. Namoljenje. Ma nema ništa namoljenje, bre. Nema, to kod nas nikad nije palo. Ja te ja molim nešto, znaš. Ne budi tebi rečeno, nego ovako. Znaš, pa, ajde od sad, od ponedeljka svi radimo pošteno. Ma idi. Ma nema od toga ništa. Nema od toga ništa. Dobro, Milane. Hajde, pozdrav. Dobro, prijatno. Veliki tebi, druže. I nemoj da čekaš opet godinu pa da se javiš. Dobro, ajde, hoću. Ajde, zdravi. Pozdrav. Ćao. Kaže, Bane, stvar je da se kroz nemirno vreme koje nailazi provučemo što bezbolnije, a boleće svakako. E, naš problem je što se mi nikada i nigde nismo provukli bezbolno. Ajde, reci mi jednu istorijsku situaciju gde smo se mi provukli. Možda bilo, ali to je beznačajno. Sve, kaže, bole, ali ne mogu da razumem kad žalite Grke koji ništa ne rade, a stigla na naplatu kreda na koju su uzimali 14 plata i živjeli kao bogovi. Nastavnik u srednjoj vozi mečku, a najjača fabrika u Grčkoj je fabrika cementa. Nemaju oni ništa od ekonomije i industrije. Srbija je u srećne vremena je bila Nemačka za Grčku kad se poredi ekonomija, posebno kad se poredi industrija. To je tačno. Molim vas da ne podcenjujete sebe, a da ne precenjujete i ne žalite Grke. Prosto nema čovjek zašto da ih žali. Slažem se, ja nemam tu vrstu emocija. Ja ne govorim da meni je žao Grčke iz drugog razloga. Ne zato što su loše živeli, nego što slutim da u tih 300 do 400 milijardi koliko duguju, a ni sami ne znaju koliko duguju, a izgleda ni poverioci ne znaju tačno koliko Grci duguju, dobar deo toga uzet od strane političke elite, potrošen na provizije i na zezanja, a tačno je da su dobijali, pa jesu. Kaže, inače odlična emisija sa gospodinem Radovićem, treba da bude onaj žešći šamar, ne otrežnjenja, već one najozbiljnije neposredne opasnosti. U ovoj situaciji mogu se složiti da je optimizam kukavičluk. Pa optimizam jeste zavlačenje glave ispod pokrivača. Kaže Marinko, ajde bre, Dragan, imaš svoju emisiju, pa pričaj, ne iskači iz frižidera, tamo sam se opustio kad Dragana iskoči. Još samo da Šole iskoči od nekud. Ljilja kaže, Nemac u vladi Srbije, video sam da će Wolfram Maas, bivši ambasador, da bude Vučićev savjetnik. Svi ti reciklirani kadrovi nek se spreme za savjetnike kod nas, to tako ide. Slavica kaže, Milane, ne mogu da verujem, oni kao navodno dovlače kapital u Srbiju, tako što oni plaćaju 10.000 evra subvencije po radniku. Pa dobro, Slavice, ti znaš da je to fora samo. Da mi u stvari investiramo, a oni su vlasnici. To tako funkcioniše, to je opšte poznata stvar. Pa kad u njihove investicije uračunaš, mislim da je sad, nemoj da me držiš za reč, mislim da je 700 miliona evra, da li prošle godine, pretprošle, isplaćeno za subvencije. Pa ti za 700 miliona evra, ko ima 700 miliona evra? Ne treba mu subvencije za strance, može sam da pravi. Šta će ti subvencije za strance? Ti ćeš sa 700 miliona evra zaposliš, ne znam, 10, 15, 20 hiljada radnika, nemam pojma, napraviš firmu ozbiljno. Ti daješ strancima na 100 tačaka različitih i naravno ne postigneš ništa.
kakav idiot iza nastavlja ona koga nema ni u jednoj državi sveta. To bi bilo ovako, ja imam jedan hektar zemlje i ne mogu to da obrađujem i to dam u zakup i naravno onaj ko obrađuje tu zemlju ubira prihode i meni je neki novac kao nadoknadu i meni da neki novac kao nadoknadu jer je zemlja moja. Po ovim ekspertima ja treba platim nekome da bi došao na moju zemlju da koristi i uzima prihode od nje, upravo tako. Da, tako je to, nema tu, kaže tekst, pozdrav, kada će biti Dragan Petrović sa temom Ukrajine, imali nekih vesti o Počuči, hvala, čućemo se, pa ćemo se, ne, nisam nešto se viđao s njim ovih dana. Biće, valjda, moment. Danas moram malo ranije da završim, tako da ćemo u ovom trenutku prekinuti program, Veki će uskoro pustiti neku muziku, večeras popodne Dragana, večeras Dijana, sutra moja koleginica Biljana Đorović, a mi smo sa vama ponovo u ponedeljak prepodne. Želim vam prijatan vikend.